Poštovani gledalci, dragi prijatelji, nastavljamo sa MG podcastom. Danas je tu profesor srpskog jezika i književnosti, građanskog vaspitanja i veliki poznavalac stranih jezika, između ostalog mađarskog i francuskog, Uroš Mikić, naš dragi prijatelj. Profesore, dobrodošli. Bolje te našao, Gvozdene. Veliki pozdrav za čitav MGTV i ja se nadam da ćemo danas onako lepo da se ispričamo, pošto često ne stignemo ovako u prolazu, koliko god da se vidimo, ne vidimo, ali razmenimo tek neku informaciju, ovako ćemo malo da se raspričamo. E, slažem se. A kad sam već tu, čisto da pohvalim produkciju, dobili smo i sladoled koji smo tražili, tako da ova epizoda će biti dosta ozbiljnija od prethodne. Da podmažemo razgovor to. Da. Pa ništa, profesore, s obzirom na to da smo mi ovde u matematičkoj gimnaziji, a vi predajete srpski jezik i književnost, kakav je osjećaj biti neki način outsider, s obzirom na to da ne dolazite iz tih prirodnih nauka? Jasno, očekivao sam da će prvo pitanje da bude nešto na tu temu. Intuicija me nije prevarila. U suštini, predavati srpski bilo gde, pa i u matematičkoj gimnaziji, jeste u današnjici jedan veliki izazov, zato što imaš jednu prvo veliki otklon prema klasičnim vidovima umetnosti, drugo, razvoj tehnologije koji je toliki da je teško pročitati knjigu od 100 strane, knjigu obima čuvene Ane Karenjine kada pričamo o školskoj lektiri, a treće, mislim da je neki strah od toga, ne znam, da se nešto pravopisno ne pogreši, da gramatički sve bude perfektno, opet stvara kod đaka jednu onako blagu averziju ili jedan strah prema ovom predmetu i imate ono počuvenju, ne znam šta je, ne znam, mog tatu davno pitala njegova profesorka iz srednje škole. To su stvari koje se prepričavaju kada je ovaj predmet u pitanju. Međutim, kod prirodnjaka, čini mi se, postoji, bar kada sam počeo da radim, u matematičkoj gimnaziji postoji jedan blagi, onako sumnjičavi odnos prema. Ja neću da kažem otklon, jer ne bih bio u pravu, ali mislim da postoji onako jedan sumnjičavi odnos prema, ne samo prema srpskom, možda i prema svim društvenim naukama, u smislu, otkud sad to? To nisu egzakte nauke, da li su to nauke uopšte? I onda imaš situaciju da je potrebno da zaista ubediš nekoga u ono što je lepota pisane reči, u ono što je jezik kao jedna velika struktura. Čak mogu da kažem da se lingvistika mnogo više podudara sa vašom sferom interesovanja nego sa nekom književničkom, jer je ova suva klasična lingvistika malo je mnogo više prirodnjačka disciplina. Ja samo mogu da vas prekinem. Interesantno je, dosta ovih ljudi koji idu na takmičenje iz matematike idu na takmičenje iz lingvistike. Apsolutno. Dok ja to objasnim ljudima, prvo zanimljivo je, jedna anegdota stalno mi se dešava, kada me ljudi pitaju gde radim, ja kažem da radim u matematičkoj gimnaziji, uglavnom me ne pitaju šta predajem. Uglavnom misle da predajem, verovatno, geometriju, analizu, algebru i tako dalje, matematiku. Eto, to možda imponuje mom imidžu. Ali ako se neko usudi da me pita šta predajem, a onda se često seti ove serije Radio Mileva, pošto, eto, koincidencija, jedna od tih glumica, koji je tamo među glavnim likovima, ona predaje srpski u matematičkoj gimnaziji. Eto, da. Tako da, moji ukućani me često zezaju na taj račun. Tako da, u suštini, kada imaš spoj onoga što je analitičko razmišljanje, racionalno, čemu ste vi uglavnom skloniji, to ume da bude u jeziku jako produktivno. I zato, često kad odemo na neka takmičenja iz jezika, ovi već onako gledaju, aha, evo su ovi iz matematičke, ovi će sigurno nešto da osvoje, ovi nam kradu nagrade i tako dalje. Međutim, naši đaci, ali eto, verovatno ćemo se dotaći tih tema, nisu samo jezički dobro potkovani što se gramatike tiče, nego ima onih koji zalutaju malo i u svet književnosti, pa ne mogu da se često izvade iz tog. Zalutaju. Da, mogu, eto, tako ću reći, pa ću da posleću malo da proširim tu priču. Ali da, sve u svemu, jedan veliki izazov, ali pošto sam čovek koji voli izazove, stvarno ne preza od njih, mislim da mi je to, pogotovo pošto je to prvo radno mesto na kojem duže radim, zaista škola koja je mene mnogo tome naučila i koja mi je dala mogućnost da stvari koje želim u svom predmetu sprovodim onako prilično odrešenih ruku, da radim
onako kako ja mislim da treba i osjećam da treba. Eto, tako da... Znači, ne osjećate se kao sadar, više ste kao kod kuće. Ne, mislim da sam se... Da, ja nekako zaista, pošto dosta vremena i provodim u školi, što ovako, ajde, ne računam samo časove, nego i ovako nekim druženjima, u vannastavnim aktivnostima i tako dalje, onda nekako zaista vidim da se ja lepo osjećam među prirodnjacima, iako ranije nisam navikao da se često družim sa njima, eto, tako da ne osjećam se potpuno kao outsider, ali što se predmeta tiče, da, čini mi se da svake godine kada budem dobio novu generaciju, da ću morati da malo to, kao nekakvu mantru kažem da je ovaj predmet, nauka kao i svaka druga, pa i kao matematika i kao fizika, i sad da ne nabrajam redom, ali da nisu poredive u smislu, aha, ovo je dokazivo, ovo ne, ovo je subjektivno, ovo je objektivno, pa i sve ostalo što ide u tom paketu. A možete malo da ispričate o svom nekakvom putu kroz književnost, šta vas je tu tačno zaintrigiralo? I šta tačno vi očekujete da književnost postigne kod učenika? Mm-hmm. Kako književnost treba da utiče na njihov način razmišljanja i na... Ovo pitanje mi se sviđa. Prvo, književnost me je privlačila još u osnovnoj školi. Međutim, zaista, ja to volim da kažem i svojim đacima, ja nisam bio neki takmičar. Zaista, meni se dešavalo me profesorka kritikuje jer izađem 45 minuta, čim može da se izađe sa izradom testa iz gramatike, ja odmah izađem. Iz književnosti sam bio, čini mi se, mnogo, mnogo bolji. Negde sam u srednjoj školi to doveo u istu ravan, mada mi se čini da vi to i dan danas osjećate kao dva predmeta. Meni je žao, ukoliko budemo pričali tako malo šire o obrazovanju, što vi osjećate da su srpski jezik i književnost zapravo dva predmeta koje imaju veze, ali koja zahtevaju dva potpuno drugačija tipa mišljenja. I zato se često desi da neko iz gramatike bude sjajan iz književnosti i ne baš, i obrnuto, idealno je kada je to spoj oba. I u srednjoj školi, kada se susretneš sa malo ozbiljnijom književnošću, ne želim uopšte da spustim rang književnosti u osnovnoj školi, nego zaista kada uđeš u neka problemska pitanja koja te i lično dotaknu, mislim da je to bila najviše književnost tako, kraj prvog razreda, tamo kada počinje humanizam i renesansa, pa nadalje, ne znam, do treće godine koja je možda po gradivu meni i omiljena. I imam sreću da predajem u trećoj godini. Koja je omiljena lektira? Koja mi je omiljena lektira? Dobro pitanje. Voleo sam, upravo lektiru koju radimo Nečistu krv, to je bila ljubav na prvi pogled. Posle toga, recimo, ako pričamo o četvrtoj godini, to je možda Prokleta avlija. Jedna lektira koja je, nažalost, sada u izbornom programu, to je Starac i more, Hemingway i tako dalje. Mislim, sad da teško mi je, sad kada me pitaš, to je kao kada neko pitaš ko ti je omiljeni pevač ili ne znam koja ti je omiljena pesma, teško mi je da odredim jednu, ali evo sad, dobro pitanje, da Nečista krv zbog toga što je moderna i za svoje vreme toliko provokativna da je to čak i danas nas podbode po pitanjima različitih tabua. Tako da, a što se tiče toga šta književnost treba da probudi kod đaka, negde mislim da bi, prvo, vratit ću se opet malo na prvo pitanje, to što je ovaj predmet, konkretno vama kao matematičarima, nije primarno u fokusu, mislim da treba da se iskoristi najbolji mogući potencijal da, ukoliko bar ne zavoliš književnost pored mene ili bilo koga drugog kao profesora, da ne stvoriš averziju prema njoj, jer je to onda veliki minus za život. Kao i prema jeziku. Dakle, jezik je nešto, recimo, neka pravopisna pravila i tako dalje, pravila govora, to je nešto što se stalno usavršava i ne možeš da kažeš, stao sam, ne znam, u osmom razredu sa svim svojim znanjem gramatike i to je to. Nego, mislim da je, kao i sa književnošću, stvar u tome da se stalno i iznova ide nekako ka tom vrhu ledenog brega i tu je potpuno bez granica, bez obala dokle ti možeš da ideš u tim istraživanjima. Drugo, kritičko mišljenje. To je nešto što je, čini mi se, u svim sistemima kao se podstiče, a u stvari je vrlo nepopularno, zato što kritički stav zahteva prvo dobro razumevanje onoga što imaš, da kad umeš da čitaš, ne samo ono što je napisano, nego i ono što je između redova, i onda na osnovu toga da ti formiraš neki svoj stav. Iskreno, najviše me poražava kada vidim da neko ko je mlad nema
ima jedan onako vrlo indiferentan odnos prema svemu, kada nema svoj stav. I više volim da se sukobimo u mišljenjima, i na časovima, i van njih kad se sretnemo, nego da čutke se slepo slažemo da ti kažeš, ovo je dobro rečeno, ovo pišem u svesku i to je to. I da ti posle reprodukuješ ono što sam ja rekao, jer književnost nije to. Ono što mi pričamo, to su tumačenja književnog dela. Šta je pisac hteo da kaže, to je ona čuvena enigma, maltene kao kad te pitam šta je starije, kokoška ili jaje. To je nešto u što ne možemo da ulazimo sa 100% sigurnošću. Naša je da razvijamo mogućnosti čitalačke, tumačke i, kažem, podlačim ovo kritičke. Da naučim đake da, koliko god je u moje moći, ako opet ne zavole književnost, bar da nauče da čitaju, da nauče da misle. Da nauče da pišu, to je možda najizazovnije. I tu su ona čuvena pitanja kako se piše, pismeni zadatak i tako dalje. To je veština za koju je, priznaću, u nekom postotku potreban talenat, to ovako kažem, zaista bez nekakvog uvijanja. Zašto? Zato što ukoliko neko ima dara za pisanu reč, taj ume da preoblikuje stvari. Neko ima viši stepen kreativnosti, neko ne. Ja se zaista iznenadim kada vidim, recimo, sastav na temu lektire koji odlaze iz onih klišeja koje možeš da nađeš na internetu, na onim sajtovima silnim, poput opušten.rs i slično, zato što mi to pokazuje da neko nije samo nabiflao na pamet ono što je nekakva, pa neću, ne mogu ni da kažem literatura sa interneta, nego nešto što je reprodukcija, često ne baš tako dobra. I ukoliko neko to ume da stavi u neku svoju vizuru, da mi da svoje mišljenje, čak i u slučaju da se ja s tim ne slažem, tu je, mislim, da smo tu na pravom putu. Eto, tako mogu da... Da, čini mi se, bar iz mog ličnog iskustva, da je dosta teško kad neko ima, kao zadato mu je, lektira koju treba da radi i onda možda to baš ne klikne s njim. I možda, na primjer, nije spreman, nisu to pitanje koje ga u tom trenutku toliko interesuje i onda nekako vidi to više kao obavezu. Čini se dosta učenika te lektire vidi kao nešto što mora da se odradi, da se pročita, da može da odgovori na pitanje ko je šta kome rekao. Jeste. I onda da se to samo, da se pređe dalje. Teško je, mislim, kako se, mislim, čitav proces obrade lektire i tako dalje, to je jedna vrlo kompleksna stvar i svi mi pristupamo njoj drugačije. I svako od nas misli da radi najbolje u vašem interesu i to je ono što je zanimljivo. Dakle, pogotovo što se često dešava da vi ovde i promenite profesore i tako dalje, da se potreban je period kada se adaptirate na neki drugi sistem rada. Ono što je meni negde bitno jeste da ta čitalačka navika kod vas ne prestane zato što imaš korpus dela koje su zadate kao nekakva lektire. Dakle, ti imaš, ne znam, 7, 8, 10 dela koje treba da pročitaš toko školske godine i u redu. Meni je jasno što se mora najteže. Ono što se mora nije teško, ja ne volim mnogo tu izreku. Ali ako imaš, ako profesor ume da ti da dobar, ono što bi ovako modernim rečnikom bilo tizer, dakle, ako uspe da te zagolica za lektiru... Ali ima neka srpska reč za tizer. Da kažem, tizer... Možda nekakav, pa ne mogu ni da kažem neke zanimljivosti, možda nešto što je motivišuće. Ajde, ali opet... Ali ima mađarska reč. Za tizer. E da, kad me pitaš za mađarski, i Mađari imaju trenutno jedan trend da uzimaju engleske glagole, pa da dodaju svoje nastavke. Kao kada mi kažemo, ne znam, da sam nešto downloadovao ili da sam upgradeovao i tako dalje. Lajkovao, šerovao i tako dalje. Ja u komunikaciji sa učenicima, kada izgovorim nešto tako, namjerno izgovorim da bi oni videli da nisam baš potpuno anahron, ne volim te stvari, ali ih nekad i u svom jeziku upotrebljavam i uopšte nemam problem da to kažem. Nisam nekakav jezički purista. Tu je sad bilo, ne znam, raznih pitanja koje se postavljaju, ali, eto, kada me pitaš za da, nekad je teško zapravo uzeti neki iz svog jezika, imamo, mislim, tu neka razna rešenja, ali da to sad ne zvuči kao što su neki među jezicima evropskim, pa i nama susedni, pokušavali da nađu svoje reči za sve, pa to izgleda malo... Eto, jedna lepa reč, sad su đaci počeli to da pišu na sastavima, duhoklonuće. Eto, na primer, umesto anksioznosti, depresije ili čega god. Znači, eto, može da se nađe nešto ovako domaće, ali ne po svaku cenu.
Eto, ti sad rafališ i dalje sa pitanjima, pa ću... Eto, vraćat ćemo se nekad nova... Ranije nego ne bi da se ponavljam stalno, da ovaj... Važi. Uvijemo mi i društvenjaci malo da se zagubimo nekad u svojim mislima, tako da to ovaj... Toko 20 prirodnjaka nije tako česta pojava. Da. U matematičkoj gimnaziji ima jedan fenomen koji se meni lično ne sviđa, a to je da svi nekako, kad se to približava kraju, kao, na primjer, moje generacije sad, nekako gravitiraju prema matematičkom fakultetu i elektrotehničkom. Dobro. Nekako se čini kao da je izbor samo između ta dva i dosta ljudi nekako, čini mi se, uopšte nisu informisani koje su sve druge opcije, tako da kao vi kao jedan čovjek koji nije išao na matematički elektrotehnički, nego na nešto malo drugačije, jel biste mogli da ispričate malo, da podelite svoje iskustvo? Sa fakulteta baš. Evo, da, mene lično, na primjer, interesuje. Verujem da bi bilo pozitivno da to i drugi čuju. Mislim da, evo ovako, da ovo što pitaš, to je stvar zdrave logike u smislu da se vi od, ne znam, pogotovo ko ovde ide od 7. 8. razreda i tako dalje, da se usmeravate ka tim stvarima. Međutim, meni je žao da iko pomisli da vi zbog toga treba da manjkate sa ostalim znanjima, jer je ovo pre svega gimnazija, dakle, to je ono što je osnova. I onda mislim da niko od vas neće izaći, to mi je drago, sa manjkom znanja iz istorije, iz sociologije, iz srpskog, jer često se dešava, evo, prethodnih godina, eto, da naši đaci odu na psihologiju, na filološki fakultet, bilo da su strani jezici, bilo da je srpski, na bezbednost i tako, na neke nauke koje možda nisu, sad da pomisliš, kao nama u fokusu ovde kada ljudi prvo pomisle na matematičku gimnaziju. Međutim, to je ono što treba znati, da se i imidž ove škole nije uvek gradio samo na tome. To je onako nekakva površna slika koju ljudi imaju sa strane. Meni je drago kada đaci se osvele da me pitaju, aha, kako to može i drugačije. Konkretno, kada je o filološkom fakultetu reč, u smerovima koji su, ovako kažem, stare katedre, tradicionalne, poput katedre za srpsku književnost sa južnoslovenskim književnostima koje sam ja pripadao i tako dalje, mogu da kažem da daju jednu lepu širinu. Dakle, ti kada završiš nešto poput tih katedri, ti dobiješ znanje koje je filološko. Znači, imaš spoj književnosti, jezika i kulture. Pogotovo na stranim jezicima se insistira na tom pojmu kultura. Šta je sve to? U kojim sve sferama života, privrede, kulture ti možeš da radiš sa tim. To je onako zanimljivo. Filozofski fakultet takođe, koji je nama susedi tamo, baš na Studentskom trgu, takođe pruža, eto, psihologija je jedan od smerova koji se iz godine u godinu pokazao kao možda najprivlačniji i đacima iz cele Srbije, čak mogu da kažem iz regiona. Imaš fakultete koji su, poput recimo geografskog, koji su, eto, možda deluju egzotično, ali vi ovde dobijate osnovu. Ukoliko se neko zainteresuje za taj predmet, mislim da ima sasvim dovoljno znanja uz neku lepu pripremu od četvrte godine, da ode i u te vode da se oproba. Zašto? Dobijate dobru bazu prirodnih predmeta i pitanje je vremena samo kada će se te granice između društvenih i prirodnih nauka ukinuti onako da budu tako striktne. Ja sad se šalim kada kažem mi društvenjaci, vi prirodnjaci i tako dalje, ali tebi će trebati spoj tih nauka u budućnosti. To je ono što je sigurno. Dakle, jedino taj interdisciplinarni moment, to je ono što će se ceniti i to je ovo što vam se negde i pokazuje. Imamo dosta gostujućih predavanja, i sam znaš, gde se govori upravo o tim nekim aspektima. Dakle, kako se recimo prave različite aplikacije. Ti tu moraš da udružiš ljude iz različitih sfera, interesovanja i znanja i umenja i tako dalje. Ono što još hoću da kažem je da se dešava da đaci pokažu, i da to profesori negde primete, interesovanja za neke druge predmete koji nisu ovi, kažem, tradicionalni, koji su u fokusu. Na nama je onda da izvučemo maksimum iz vas. Bilo da su u pitanju takmičenja, konkursi, nekakvi seminari, razmene. I mislim da to ljudi koji rade u matematičkoj gimnaziji rade onako svom snagom, kako bi se pokazalo koliko je zapravo ova škola šarolika u najpozitivnijem mogućem smislu. Dakle, da imaš đake koji su talentovani apsolutno za sve. Znaš li sam kada odeš bilo u svoje odeljenje, bilo u neko od susednih, da je malo dece koje se ne bave
Bilo da je u pitanju sa strane neki instrument, strani jezik, sport, i da su u tome vrlo, vrlo uspešni. Tako da, eto, to je priča o fakultetima, počinje nekad i ranije od, kod mene je negde počelo u trećoj godini srednje škole, otprilike kada sam znao da ću se upisati na filološki. Jedno vreme sam želeo, recimo, da studiram geografiju. To mi je bilo ovako, iz tog predmeta sam takođe bio dobar, možda čak bolji takmičar nego i srpsko sad kad se setim. Međutim, negde težina koju imaš u književnosti, u toj problematici, čak taj jedan malo apstraktni moment koji me izazivao, zato sam voleo recimo mnogo i filozofiju, on me izazvao na filološki i eto tu sam završio osnovni master studij, eto vidjet ćemo da li će se taj postdiplomski deo i nastaviti, još uvek je onako na, na stand-by-u. Teo sam da vas pitam, znači, kako izgleda uopšte biti student filološkog fakulteta? Vi tamo kao čitate lektiru, šta radite? Da, kako to izgleda? Uglavnom, kada pričaš ljudima o filološkom, ljudi misle, a, vi čitate samo, uživate tamo, ćaskate o književnosti i dobijate ocene. Ja nemam nikakvu ideju, apsolutno. U suštini, gde ljudima koji, recimo, studiraju, daću primer, recimo, pravo ili ekonomiju, gde imaš one čuvene, obimne udžbenike ili, ne znam, na medicinskom fakultetu i tako dalje, odakle se sprema. Na filološkom toga nema u suštini. Ti spremaš ispit prvo iz ove primarne literature koja je samo delo koje čitaš, a onda iz ove sekundarne, to su ti sve kritike koje ti treba da pročitaš i tako dalje. Postoji čuveni ispit, neko ko je bio dokon i brojao, to je ispit na četvrtoj godini srpska književnost 20. veka, gde kažu otprilike da negde 30.000 strana broji taj ispit sa svim što treba da se pročita. Malo je onih, to kako se zove, govorim iz razgovora sa kolegama tokom studija, koji su sve to stigli da pročitaju, pa eto, onda su se onako molili, samo da mi ne zapadne baš to što nisam čitao, neko imao više sreće, neko manje, ali kad tad treba da se vratiš tim delima, čak i ako si ih preskočio. Jer kad se sprema ispit, čovek, vidjet ćeš i sam na studijama, nekad bude i pragmatičan, pa ne bude to baš sve po PS-u. A šta je vama bio neki najzabavniji trenutak u toku studiranja? Moram da kažem da je to bilo moje društvo. Zaista, to je... Prvo, naša katedra je bila onako uvek dosta prisna, kao nekakva familija. I mi smo tu razne stvari radili mimo fakulteta. Imali smo razne promocije, književne večeri. To je bilo stvarno zanimljivo. Imao sam priliku da budem u uredništvu fakultetskog časopisa takođe. To sam radio sa svojim kolegama. Pa je zanimljivo kad... Kao neki MGTV. Kao neki MGTV, da. Taj časopis Vesna se zove. Skopirali nas. Eto, vidiš. Imamo i svoj logotip, tako da Vesna i dalje traje, to mi je drago. Već punih 10 godina. Tako da, ono što je meni bilo zanimljivo jeste da vidiš kako onda teče saradnja sa kolegama. Tvoj kolega ti pošalje neki tekst, pa ti to treba da daš nekakvu recenziju, neku kritiku. Pa onda to bude tekst koji nije baš najbolji. Pa kako ti se to nekom da kažeš? Tako da, tu učiš i komunikaciju sa ljudima. Zaista učiš ono što je zanat, recimo. U suštini, bavili smo se malo i lektorisanjem i saradnjom sa drugim fakultetima, sa izdavačkim kućama. To je zaista bilo, i meni je mnogo drago, neki od mojih prijatelja su završili u prosveti, i moje kolege s fakulteta, sećam se one, dok smo zajedno čitali, zajedno smo spremali mnogi ispite i to smatram velikom lepotom filološkog, što je to, recimo, čitamo zajedno isto delo i onda se ti i ja propitujemo, jer sigurno sam primetio nešto što ti nisi i obrnuto. To je nešto čega nema toliko na drugim fakultetima i mislim da je ta tradicija negde opstala do danas. Imali smo sjajnu dramsku, recitatorsku sekciju, to je bilo onako baš... Mnogo smo se više družili, čini mi se, nego danas kada vidim, mnogo, završa se predavanje i svi idemo kućama. Ne, to tako nije bilo na filološkom. Mi smo sedeli i provodili sate i sate u onom čuvenom klubu Kolarac, dole u suterenu. On je danas, mislim, promenio i vlasnike, malo i izgled i sve, ali to su bile ljudi koji su na maltene bili kao nekakvi drugi roditelji, kao nekakvi strici strina. Tako da smo tamo smo... Pritom je to bilo mesto na kojem su se okupili zaista ljudi. To je kafić koji nije izgledao nešto naročito wow. Ali su tu sedeli, recimo, često smo mogli da vidimo Petra Božovića.
barda srpskog glumišta, ne znam, ljude koji su dirigenti, koji su u simfonijskom orkestru, iz filharmonije. Dakle, to su bili ljudi zaista koji su, ono, kulturna elita, a da ti taj kafić uopšte ne izgleda nekako fancy, da se tako izrazim. Tako da, tamo smo naučili mnogo više i kako se druži i kako se uči. I evo, to moram da kažem da su bila onako neke naše... zaista, svima nam je teško. Taman kad smo završavali jedan po drugi sa studijama, taman se tada kafić taj privremeno bio zatvorio i nekako je to bilo onako simbolično. Evo ga, neki drugi period života koji se zove radni period. Tako da više nisi student, sad počinješ da radiš i eto. Ja imao sam zaista divnu sreću i priliku da odmah počnem da radim u matematičkoj gimnaziji. Eto, tako da, to je negde... Odmah sam, što se kaže, ušao u vatru i počeo sa svojim iskustvom i čini mi se nekako iz godine u godinu da se to samo... nemaš situacije u prosveti koje možeš da preslikavaš, zaista. Ti učiš stalno iznova i iznova. Ovo nije klasičan nekakav zanat, nego je nešto gde stalno moraš da se usavršavaš, stalno moraš da paziš i negde drago mi je da je filološki od mene načinio, bez nekakve lažne skromnosti, da kažem, neko ko je svestrana ličnost. Sad, kako mi ide to što predajem, mislim da o tome bolje treba da kažu đaci nego možda ja. Ne bi bilo fair da se hvališem, niti mislim da je to sve naj. A da li ste vi imali, kad ste upisivali filološki, viziju da želite da radite u prosveti ili... Apsolutno. Apsolutno, nisam ti sa filološki možeš da radiš, recimo, u novinarstvu, u izdavačkim kućama, kao lektor i tako dalje. Odu ljudi u diplomatiju, na primjer. Odu u HR, odu u copywriting. Mnoge moje kolegi su baš u copywritingu završile. I kad smo bili, recimo, na praksi studentskoj, kada držiš prvi put čas, kad dođe tvoj profesor s fakulteta, pa te ocenjuje kako ti držiš čas, žao mi što tih stvari nije bilo više, ali ja sam negde znao, gledajući nekoliko svojih profesora iz srednje škole, pa čak i iz osnovne, tada sam znao da je to negde zanimanje kojim želim da se bavim i mogu da kažem da imam ludu sreću da radim posao koji volim. Znaš kako kažu, kad radiš posao koji voliš, nemaš ni jedan radni dan, zapravo. Tako da, koliko god to sad delovalo nezamislivo vašoj generaciji, da neko želi da bude nastavnik, profesor, učitelj, takođe, dakle, to je stvar u koju ne ideš iz nekakvog interesa, jer složit ćemo se, plate u prosveti nisu nekakva satisfakcija za mlade ljude da počnu da rade to. Ali tu motivaciju koju ti dobijaš od mladih ljudi, te povratne stvari, između ostalog i ovo što trenutno radimo, dakle, što uopšte nema veze sa nastavom, to te čini, ja mislim uvek, pa i ljude koji dugo već rade u prosveti, čini ih uvek nekako mladim, uvek aktivnim, i ne dozvoljava ti da nekako se učauriš, da postaneš pasivan, ako taj posao radiš sa ljubavljom. Tako da, eto, nisam završio greškom nekom u prosveti, niti je to slučajno, nego je to baš bio moj put, moja želja. A, kažem, najgore je kada se, eto, čovek silom prilika zadesi na nekom mestu. Treba da radiš, recimo, 35-40 godina posao koji ne voliš. O tome, mislim da vaša generacija treba malo više da promisli, jer mi se čini da često kada pričam sa svojim učenicima, dobijam utisak da je bitno samo koliko je nešto plaćeno. Pa čekaj, da li je moguće da ćeš ceo život raditi nešto u što se nećeš uopšte upuštati? Kažem, za mene je to uvek bilo nezamislivo, da nekako odvojim ono što volim od onoga što radim. Blago onom ko ume da to podeli na dva dela, čini mi se da takve ljude mnogo manje boli glava u životu. Ako nešto radiš onako iz dubine duše, ako ti je stalo do toga što radiš, onda, s jedne strane, davat ćeš se mnogo više, s druge strane, to trošenje nekad ume da dovede čoveka i do onoga što psiholozi zovu pregorevanje, onaj burnout. Dakle, ukoliko stvarno daješ maksimum od sebe. A kažem, mislim da je ovo mesto na kojem ljudi brinu o svojim đacima i da im je stalo do njih, evo, mogu da kažem to prvenstveno i u svoje ime, ali mogu da govorim bez problema i u ime svojih kolega. Dakle, ovo je mesto na kojem se mi bavimo vama
Čak mislim da smo u ovoj školi mnogo bliži sa svojim đacima nego u nekim drugim gimnazijama, pošto ove slušam iskustva kolega sa radnih strana, baš zato što smo upućeni jedni na drugi. Imamo toliko stvari koje se dešavaju posle redovne nastave, od dodatnih priprema, sekcije i tako dalje, gde ja stignem, kao i sve moje kolege koji se bave time, da vas malo bliže upoznam. Jer, okej, ti jesi moj učenik, ali si i ljudsko biće, mlado biće u razvoju. Dakle, ja hoću da te upoznam sa, i sa te tačke gledišta. To je ono što prosto kažem, što je neophodno i za moj predmet i tako dalje. Da se znamo malo bolje od onoga što je odgovaranje, pismeni, kontrolni, zaključna ocena. U redu, ako ćemo tako da radimo, to je onda čista forma. Ali škola nije to. Škola nije samo to. A biste rekli da je to ovako jedna od specifičnosti matematičke gimnazije u poređenju sa drugim školama? Ili kako, mislim, da. Znamo da, svi da je u matematičkoj gimnaziji najbolje, ali... mislim, evo sad, da ne bude da diskriminišem ostale škole, ali ovaj stepen nekakve bliskosti koje mi ostvarujemo među sobom ovde, učenici i profesori, u smislu da nema nekakvih... Vi nemate zadršku da nas pitate ukoliko nešto ne znate, ukoliko želite da saznate više, ukoliko želite da se bavite nekim drugim stvarima. Počni samo od pisama preporuke. Zaista imate svu slobodu da nas pitate i u 99% slučaja mi sa radošću stajemo iza onoga što napišemo o vama. Dakle, jer to danas sutra treba da vas lansira negde u beli svet ili na neki od ovih naših fakulteta, regionalnih, kako god. Ali mislim da je to, da, jeste, slažem se sa ovim tvojim pitanjem, to jeste neka specifičnost i mislim da je to lepa tradicija koja treba da ostane, da je to tako bilo i ranije ovde, eto, tako da, apsolutno da. A koliko se vi ovako bavite učenicima i njihovim problemima van učionice i koje su to aspekte vašeg zanimanja učenici ne vide i možda često zanemaruju? To pitanje mogu slobodno da ti proširim i na ono šta ljudi misle da prosvetni radnici rade. Dakle, to je ono, imaš 2-3 časa, odeš kući i to je to. Dakle, prvo, posao koji se radi u prosveti zahteva pripremanje pre nego što dođeš na čas. Dakle, ja ne mogu da dođem i da improvizujem nekako predavanje lektire, tumačenje pesme itd. To ne mogu da radim. Baš zato što svoj posao doživljavam onako na jedan, nadam se, dovoljno profesionalan način. A baviti se učenicima van škole opet znači da se ti emotivno investiraš u taj posao, tako? Ako mene interesuje šta ti misliš, to često volim isto da kažem, da je veoma dobro i da ste negde privilegovani što vas na ovom stupnju obrazovanja mi pitamo šta vi mislite. Često na fakultetu to neće biti bitno. I tu su profesori mnogo udaljeniji od vas, kažem, u većini slučajeva. Dakle, ovde nam je stalo do toga šta vi mislite i stalo nam je do nekakve razmene mišljenja. Ukoliko vidim da neki đak nije, zaista pokazuje nekakve znake nekakvog iskliznuća u odnosu na normalan rad, u odnosu na ponašanje na koje sam navikao, u odnosu na neke emocionalne promene koje su normalne za ovaj vaš period, znaš i sam da je u tim godinama sve turbulentno, da to ide ovako, bilo da su u pitanju, trudim se nekako da im priđem dobronamerno, ali je važno da dokle je moj domen delovanja. Ukoliko su to stvari koje se mene ne tiču, koje se tiču striktno nekih okolnosti koje su van školske, tu je dovoljno da ti saslušaš nekoga. Nekada je dovoljno da ti profesor, mislim, u nekom teškom životnom periodu, da ti kaže makar lepo reči da te sasluša, da nije bitno samo, da se, prosto problemi se rešavaju sa različitih tačaka. Ja nisam instanca koja može sve to da reši, ali za mene đak nije broj u dnevniku i ocena koju ima, nego biće koje misli, koje osjeća, koje se razvije i koje živi svoj život mimo škole. Kažem, koliko je moje da se bavim svim tim stvarima, ja mogu da budem uho koje će da sasluša, ali koliko mogu da rešim problem, često zavisi od, kažem, od konkretne situacije. Neko se, veruj mi, dešava se kada se tumače književno delo, neko ne mora ništa da izgovori,
ali ti na nečijem licu otprilike pročitaš da je u datom momentu baš neka od tih tema ili motiva ili šta god replika, ono što ga je žacnulo gde ne treba ili možda gde treba. I onda se stvari menjaju, onda se često đaci otvore. Naši đaci, čini mi se, imaju jednu, veoma često jednu introvertnu crtu, čak i kada se čini da su otvoreni, i ja volim nekako kroz svoj predmet da pokušam da pružim mogućnost da se to malo, da se taj nekako pristup školjke, da se nekako malo otvori, da se izađe iz zone komfora. I mislim da je to negde, eto, kada sam pitao predmetu, o mom predmetu, mislim da je to jedna od najvećih vrednosti takođe, što će neko možda bolje da spozna sebe na osnovu onoga što je pročitao ili na osnovu onoga što je čuo u razgovoru i tako dalje. Eto, još jedna stvar. Tako da, ukoliko književnost može da vas promeni u ovim godinama, a mislim da može dobrim delom da vas oblikuje, tu se uvek setim Dositeja i one njegove misli da je mlada duša nalik na vosak koji je mek i da on tu može da se oblikuje, da gvožđe se koje dok je vruće. Dakle, ukoliko sad niste otvoreni za promenu, ukoliko se sad stegnete i zatvorite i postanete previše konzervativni, posle će to ići sve teže. A onda vas život demantuje u svim tim vašim rigidnostima i stavovima koje ste negde ucrtali i to je to. A kako vi pokušavate, na primjer, da motivišete te zatvorenije tipove, te ćutologe, da se malo otvore. Nekoga ko je, recimo, da tradicionalan ćutolog... Što prvo, ima ih, rekao bih, baš puno u našoj školi. Da, meni se čini nekako da je to mnogo češći u početku uzorak dece koji mogu da vidim, a to je da neko neće prosto da svoje mišljenje zadržava za sebe i tako dalje. Nije prijatno tretman poput izvođenja na tablu. Sigurno će biti traumatičan za nekoga ko govori, ko tako ne progovara mnogo. Ali je potrebno da ti napraviš atmosferu na času, pošto svi đaci kojima predajem znaju da je negde dijalog ono što održava moj nastavni proces, ne monolog moj, osim ako nije nešto što je izrazito novo, nepoznato, pa onda uvodim u priču. Ali ako ti napraviš atmosferu na času, u odeljenjima, da se različitost u mišljenjima i greške čak koje se prave, uvažavaju, da se niko nikom ne podsmeva, da tu nema nekakvih iščekivanja, aha, samo da ovaj nešto pogreši i tako dalje, onda će se polako oslobađati. Dakle, ukoliko on vidi da je poželjno da se javi i da će to, ne znam, uticati kao nekakva dobra povratna informacija i na ocenu, ukoliko vidi da ti uvažavaš njegovu mišljenju, da ga ne ni podaštavaš, mislim da u tom momentu ti dobiješ njega kao sagovornika, najčešće. Ukoliko neko potpuno odbija takav vid saradnje, ja i to poštujem. Bitno je samo da je na neki način uključen u taj nastavni proces. Dakle, ne možeš ići na silu, tu se prosto ne može ići džonom, jer kažem, meni nije za cilj da stvorim nekome averziju prema... To bi mi zapravo bilo najviše krivo kada bih čuo od nekog od svojih đaka, da je konkretno zbog mene zamrzeo književnost ili gramatiku. Ne mora da je zavoli uopšte, ali je bitno da je formirao nekakav stav, nekakva znanja na osnovu toga. Da sam mi palo na pamet, na primjer, ja sam često čuo od nekih vršnjaka i koji ne idu u matematičku gimnaziju, da, na primjer, kažu kao ja, ova profesorka srpskog, kao ocenite na osnovu toga da li se ona slaže s tim što si ti napisao u pisanom zadatku. To je baš jedan fenomen koji sam često viđao, a čuo sam, interesantno, jedan komentar baš za vas od učenika. A, ti si se dobro pripremio, vidim ja. Dobro, ne znam sad kakvi su ti bili sagovornici, ali ajde, da baš me interesuje. Čuo sam da kažu da vi baš želite da učenici imaju neko svoje mišljenje. Da se od toga razlikujete od drugih profesora. Mislim da, drago mi je, ako je tako, i drago mi je da to đaci primećuju, zato što nije poenta da ja stvaram tu masu istomišljenika koji će da klimaju glavom na ono što ja pričam, opet da se ne ponavljam, ali mi je važno da isprovociram to njihovo mišljenje. Da vidim, ukoliko je nekakva tema koja ima i pro et kontra, da se prosto čuju obe strane.
To što ja smatram da je, recimo, na Drini Ćuprija jedna fenomenalna lektira, nekom đaku kojem ta lektira nije možda dovoljno legla u momentu kada je čitao, interesovaće me šta on ima da kaže. Naravno, argumentacija mora da ti bude dobra. Jedino gde čovjek mora da napravi, da podigne jedan zid, to su nekakva stanovišta kada pišete sastave na slobodne teme naročito, gde se vidi da postoje nekakva, da je etički kompas pomalo izokrenut na drugu stranu. Dakle, da to nije, da su to mišljenja koja su duboko problematična. Recimo, u vezi sa drugim ljudima, sa drugim rasama, u vezi sa svim tvojim neistomišljenicima, u vezi sa tim da li cilj u potpunosti upravdava sredstvo i tako dalje. Tu se javljaju ponekad nekakve crvene zastavice koje ti pokazuju da neko možda se nalazi, ili baš da se vratim na ono čemu smo pričali, da se neko nalazi u nekoj jako lošoj životnoj fazi. Đaci koji su, evo, tradicionalno koji su možda ćutolozi na časovima, tu pokažu i iskažu ono što najdublje delove sebe, zato je pregledanje pismenih zadataka i srpskog jedan prilično onako na nekom misalnom i na emocionalnom nivou iscrpljujući posao, koliko god da je zabavan, to je možda, to mi je jedan od možda segmenta rada koji jako volim, a imaš situaciju da to što se neko ne slaže sa mnom, na kraju proizvede jedan lep esejski pristup koji je zreo, argumentovan i pismen, to je jako bitno, i na osnovu čega ja mogu da nekom smanjim ocenu, samo zato što je moje subjektivno mišljenje, eto tako. Kada se sastavi pišu, to je ono čuveno, šta zahtevate od dobrog sastava? Zahtevam da se misao vodi od početka do kraja bez nekakvih prehida i skliznuća, nekakvih otežavajućih okolnosti meni kao čitaocu. Dakle, ja moram da pročitam recimo 100 radova te nedelje i zamolim te, nemoj da me mučiš, da se stalno, dakle, da ja taj sastav mogu da pročitam iz prve, rukopis, ajde, tu nekako i progledam kroz prste. Ali što se tiče pismenosti, dakle, postoje pravopisne stvari koje neko ko je gimnazijalac ne sme sebi da dopusti. I đaci tu umeju često da budu onako malo, da se zapitaju otkud to sad, otkud sad na ovome da se skine nekakva ocena i tako dalje. Naravno, postoje nekakve finese koje se uče vremenom. Jako je bitno da ti ispravci pismenih zadataka budu razgovori sa đacima u smislu šta ta, i kada ti napišem instrukciju, šta tu nije valjalo. Da li je to bila forma, da li je bio stil, da li je, ili, kažem, neko mišljenje koje je vrlo upitno. Dakle, što ne bi valjalo, recimo, da se ni pročita pred ostalima, jer bi dobio prvo osudu većine, zato što taj, ili ne znam, da to pokažem nečim roditeljima, aha, pogledajte šta ovde piše. Dakle, da li je, ne znam, u redu eliminirati, sad ću parafrazirati nešto, ali da li je u redu da ti eliminišeš sve na putu do svog cilja? Pa ja mislim da je to jedan od onih stavova koji, kažem, pokazuju nekakvu, čak i stranu, često stranu ličnosti. Ja se nadam da, da je sve to podložno nekakvoj promeni na dogradnji, bar dok ste u ovim godinama koje su izazovne. I tu se trudimo svi da pokažemo razumevanje prema vama, ali pokažite spremnost na to da učite i da slušate. Ne da učiš onako knjiški, nego da učiš u smislu onoga što ti neko od nas govori. Naravno, ukoliko si saglasan sa tim. Da, da. A šta mislite, na primjer, o slobodnim temama za pisane zadatke? Ja jako volim slobodne teme. Jer ja, na primjer, imam jednog druga iz odeljenja koji ponekad tako ne pročita neku lektiru, onda se uvek poziva na jednu koju je pročitao ranije i onda kad je slobodna tema uvek sve vraća na taj Gorski vijenac. Pazi, na primjer, evo, znači Gorski vijenac, da tu imaš onih mudrosti koje stvarno mogu da se upotrebe u svakom, mogu da budu i tema sastava, mogu da se upotrebe i u samim sastavima, ali ako ti dam priliku za nešto što je slobodnije, trudi se da budeš, moj recept za one koji pišu pismeni zadatak. Slušajte pažljivo. Trudi se da budeš inspirativan, trudi se da budeš inovativan, trudi se da budeš svoj. Ne budi, da to ne krene po fazonu, svi ljudi imaju svoje probleme, pa tako i ja. To je sastav Gvozdene od kojeg ja već ovako, padne mi klapna, zaista.
ili ne znam, nekako tako, prosto ta uopštavanje i tako. Fokusiraj se, čoveče, na ono što je tema. Ako je tema sloboda, nemoj da pišeš o, ne znam, stvarima kao što su globalno zagrevanje, na primjer. Znači, ne, prosto se fokusiraj na ono što je tema rada, na ono što sam ti... I ja, naravno, dam instrukcije đacima, pre nego što počnu da pišu, da se bave onim što je tu. Jer to mlaćenje prazne slame, ili često volim da kažem, to se đaci smeju, smućka i pa prospi sastav, to su sastavi gde su tako nabacane nekakve mudre misli, koje često i nisu vaše, a ja zaista mislim da imate šta pametno da kažete, da onda je bez veze da uzmeš da ti pola sastava bude citat nekog, ne znam, influencera sa društvenih mreža i da onda ti ja treba da se sad preganjamo oko toga da li je to autentično, da li si ti odgovorio na temu i tako dalje. Dakle, ukoliko je tema slobodna, pusti mašti na volju, izrazi svoj stav i budi pismen. Prosto i jednostavno. A kako biste uporedili posao sa osmacima? Sa osnovne i srednje škole? Da. Sigurno da se rade. Kakva oni problema imaju? Čini mi se da... Pogotovo u matematičkoj gimnaziji, pošto je... Čini mi se da, pošto imam i razredno starešinstvo u osmom razredu, onda mi je postalo mnogo bliže od prošle godine sa kakvim problemima se suočavaju učenici koji ovde upišu sedmi i osmi razred, a to su, prvo ovako, bitno je da to što su se tu upisali zaista bude odluka koju su oni doneli prvenstveno samostalno, ali u konsultaciji sa roditeljima, da jedna i druga strana prepoznaje da je neko sposoban da izvuče maksimum iz toga, da to neće delovati demotivišući, jer često se dešava da ukoliko neko ne vidi, svi su oni, mislim, kao đaci koji su ovde došli i plasirali se da budu naši učenici, to su dva odeljenja po dvadesetak i kusur đaka, to su najprobranija deca naše zemlje. I šta se onda dešava? Onda se dešava da ukoliko si ti u prethodnoj sredini imao sve petice, dođeš među sebi ravne, dakle tamo negde si zaista bio najbolji i daleko najbolji, i dobio si sve preporuke da ideš i treba da budeš ovde, često se dešava da se tu stvaraju, da nekom ili padne samopouzdanje potpuno ukoliko vidi, aha, ja ne mogu baš da odimam sve petice, ili postoji neko ko je bolji od mene, sa tim je isto teško da se neko, jedan mladi ego koji se razvija, da se suoči, da tu informaciju procesuira, da stvari. I još jedna stvar postoji, a to je da mi je žao i da se trudim da to, pogotovo u odeljenju u kojem sam razredni, što se stvaraju rivaliteti. Mislim da je to jedan od velikih izazova. Što se stvaraju nekako preambiciozna ta takmičarska očekivanja i za mene si, Gvozdene, zaista, što bi vi rekli, prešao igricu, ukoliko se obraduješ podjednako ako je tvoj drug prošao, a ti si imao, ne znam, bod manje, ukoliko ti je to dobar drug, sjajan drug iz odeljenja, ako se ti obraduješ i njegovom uspehu kao što bi se obradovao u svom. Dakle, ono što je vaspitna uloga škole, to je mnogo možda intenzivnije u sedmom i osmom razredu. Mislim da je to ključna razlika. Dakle, mnogo više se tu bavimo ponašanjem, nekakvim tim vaspitnim odlikama, dok je u srednjoj školi mnogo više akcenat na ovom obrazovnom delu, dakle na usvajanju nekakvih znanja, na razvijanju različitih tipova razmišljanja, umeća i sl. Znači, osnovna škola je u tom smislu izazovnija, đaci su naravno nestašniji nego u srednjoj školi, ali u odnosu sa nastavnicima umeju da daju često mnogo iskreniji feedback, mnogo iskreniju povratnu informaciju nego što to rade stariji. Mnogo su često manje taktični od vas, u smislu, eto, ti znaš šta je procedura, ispoštovaćeš, bolje da ne kažem šta ne valja i tako dalje. Ja sam otvoren zaista za razgovor, u smislu ako vam se čini da neki segment rada nije u redu i volim da pravim ankete među učenicima, pogotovo kada se završi ocenjivanje, na kraju polugodišta ili školske godine, čisto da bih imao u vidu, aha, ovo može bolje. Ovo možda ne treba ovako, ukoliko se neko mišljenje ponavlja. A ukoliko je jedina sugestija, kontrolni su vam preteški, pitate preteško i tako dalje, jedino što dobiješ kao
To je vrlo široko. Je li tako? Ili ne znam. Ružna vam je košulja. Mislim, dešavalo se ove razne sugestije dobiješ na tim anketama. Neka od njih su bila vrlo kreativna. Neka od njih nisu bila tako prijatna, moram priznati, ali ako tražiš istinu, budi spreman da je čuješ. Ali mislim da je poenta u tome da su veliki pritisci sa svih strana na učenicima koji ovde dođu u 7. i 8. razredu i da oni ovde zaista treba da očvrsu i kao ličnosti, kao budući đaci, takmičari, šta god, da odole i svojim pritiscima, često se dešava da oni sami sebi nabiju bespotreban pritisak, da se to sve mora da bude savršeno. Svakako, tu postoji pritisci roditelja prema đacima, da to sve uvek, kaže, mora da bude na najvišem nivou, a znamo da to je zaista činjenično neodrživo, pogotovo ako ovde nastave da idu i u srednju školu. Svi imamo i svoje dobre i loše faze, i mi koji predajemo i vi koji ste u školskim klupama. A mislim da je najvažnija stvar da često i nastavnici imaju različite očekivanja od đaka. Tako da i mi podsvesno često stvaramo pritisak da se nešto, da ne znam, neko konstantno mora da bude na visini svog zadatka. Tako da to, kažem, a ukoliko je neodrživo, a jeste, onda često đaci mi se čini da malo ovako zalutaju u neke svoje probleme i da imaju onda manjak samopouzdanja. Ja se negde, pošto sam odeljenski starešina, vidim svoj zadatak i u tome da pričam s njima na tu temu, da malo naprave zdraviju taktiku prilaženja svim tim problemima, između ostalog i takmičenjima. Dakle, pogotovo evo ga drugo polugodište, sad smo u jeku takmičenja, na samom početku do duše, i tu idu veliki pritisci. Da li ću se ovde posle upisati u srednju školu, da li ću zaista najveći broj naših đaka, koji ovde završi 8. razred, završi posle ovde u srednjoj školi. Ovo im je teren koji im je poznat, mesto na kojem se oni zasigurno osjećaju dobro čim ostaju ovde. I negde su uhvatili što bi se reklo, kako meni je drago. Još jedna specifičnost, evo vratit ću se na ono što si me pitao, matematički je što se đaci međusobno druže bez obzira na uzrast. Dakle, vi znate moje osmake, oni znaju vas, družite se i sa drugacima i sa trećacima. Nevezano za to da li su đaci, recimo, u domu, iz drugih gradova, da znaju se ranije iz osnovnih škola. I drago mi je što se čuvate u tom smislu međusobom. Dakle, ovo je jedna od retkih škola gde stariji nemaju onaj ružan potcenjivački odnos prema mlađima. To je nešto što me iznenadilo kad sam ovde i počeo da radim i tu sliku negde imam i sad. A je li imate vi autoritet kod tih osmaka? Kako to ide? Nadam se da da. Prema onome što ja smatram autoritetom, dakle ono što nije odnos strahopoštovanja, nego ono što je odnos uvažavanja zbog nečega što ti umeš, znaš i zbog onoga što jesi. Nadam se da negde moj lik pred njima stoji, eto, kao neki vid autoriteta. Ne mora da ima to veliko A u autoritet, nego je poenta da se zna ko rukovodi nastavnim procesom, iako ja volim da mi đaci budu saradnici u tome, da negde zajedno krojimo ono što se zove čas. Bio on 45 minuta ili se odužio na naredne dve nedelje, ukoliko nam je nešto zanimljivo, mislim da je to negde suština, da se autoritet gradi na mnogo načina, a najviše na tome kada svi vi učite po modelu, između ostalog. Gledate roditelje, nas, učite komšiluk, familiju, ljude sa TV-a. Ukoliko ti ja dajem nekakav dobar uzor u tome, ja mislim da sam ja zaista na svom pravom radnom zadatku. Dakle, ukoliko od nešto od mene možeš da usvojiš, makar to i ne bila lektira, makar to ne bila ni palatalizacija, nego nešto što je umeće ili sposobnost nekakva za ceo život. Imate neki savjet za osmake, sedmake i za njihove roditelje? Ono što bih im prvo rekao, to je da više veruju u sebe, da zaista budu hrabri u ovome što se nalazi pred njima, jer pošto je to njihov izbor,
sami su zaista odlučili svojim glavama, svojim razmišljenjem da je ovo mesto za njih. Da se onda u ovu bitku zvana školovanje upuste spremno, smelo, da imaju poverenje u svoje nastavnike, u svoje deljenske starešine, da iskoriste maksimum koji im ova škola pruža. Jer ukoliko si već ovde, znaš zbog čega si došao. Treća stvar bi bila možda da nauče da uče, da izvide situaciju kako nastavni proces izgleda kod različitih tipova nas nastavnika i da iz toga izvuku ono što će im na kraju dana, dakle to nije samo ocena, u redu, dobit ćeš, bit ćeš 5-0, bit ćeš Vukovac, sve jedno, ako je to najbitnije, a plašim se da često roditelji insistiraju na toj formi, da je mnogo bitnije znanje koje će neko imati iz nekog predmeta. Jer daću ti vrlo praktičan primer, pošto si matematičar, da li je bolje, pravičnije i tako dalje, da nekome ko je osmi razred, zaključiš peti srpskog, a da taj neko na završnom ispitu ima 13 bodova ili 14 bodova? Od 20. Od 20. Složit ćeš se da ne. I da je mnogo bolje, i u decimalama kada gledaš za upis, mnogo bolje, da neko ko ima jaku četvorku iz srpskog dobije 18, 19, 20 poena, što se dešavalo i na što sam jako ponosan negde u našem zajedničkom radu, da su se i takve stvari dešavale. Dakle, to je suština. Ukoliko je, to je još jedan savet koji je jako bitan, ne fokusirati se isključivo jedino na ocene, jer ovo će sada zvuči kao fraza, kao floskula, ali one zaista nisu u svakom momentu najbolje merilo znanja. One su jedino merilo koje mi imamo u školskom sistemu. Tako je kako je, ali nisu uvek najbolji pokazatelj vas. I ono što je bitno, da se ne poistovećujete sa tom ocenom. Da to što si dobio dva dovoljan, ne znači da si ti po sebi tako je samo dovoljan, niti da je tvoje znanje jadno i tako dalje, nego može da znači instrukciju, aha, dobro, trenutno to nije baš bajno, kako to da popravim? I mislim da naši đaci među nama mogu da nađu podršku za to kako, te instrukcije za dalje. Jer to je ono što je bitno. Sve može da se popravi, to nije sporno. I to je, dakle, manje stresa, manje briga i mislim da će, više smelosti, hrabrosti i više samopouzdanja. Eto, to je negde ono što i manje pritisak. Da, da, čini se i meni da prave sebi mnogo veliki pritisak učenici matematičke gimnazije oko tih ocena, pogotovo, na primjer, u mentorskom odeljenju i to. Čuo sam i da se na vas mnogo žale. Sad idemo na ovaj loši deo pitanja. Dobro. Da, da. Da se mnogo žale učenici. Bojković ovo treba da seče, ili tako? To je da. Naš dragi kamerman, to treba da... Šalim se, idemo bez cenzure, naravno. Da, znači, kažu da se da mnogo strogo ocenjujete. Da, znači, da kod svi... mnogo strogo ocenjujete. Da, da strože ocenjujete, ili kako se kaže, komparativno. A, strože, da, da, da. Strože, da, da. Da, da, to je jedan od onih čuvenih primjera koje volim da dam na kontrolnom, da, pošto je tako, zvrk primjer, što bi rekli. Da, da. Znači, da strože ocenjujete svih ostalih profesora, da ste... Pa sam. Kažu kao, to je užas. Ne znam šta da mislim o tome, moj Gvozdene, kada mi tako to postaviš, da li treba da se zapitam ili... To kažu neki. Dobro, naravno sad, ne znam, neću da ulazim u to ko je uzorak, da mi sad napraviš crnu listu, ko je, da budeš doušnik, ali hoću da ti kažem da... Pa možete tamo sledeće nedelje da pogađate ko je. Da pogađam. Pa, znaš šta, stvarno, zaista, ne bih volao da se... Drago mi je da su bili iskreni u tome. Smatram, prvo, proces ocenjivanja, negde gde zaista đaci matematički, vratit ću se na ono to, kada smo pričali o toj introvertnoj crti, ono na što se nisu često navikli, to su usmena ispitivanja iz tako različitih oblasti i zaista volim i trudim se da teram svoje đake da pričaju, da nauče da govore. Ako se dešava da te nesigurnosti u početku rezultuju nekom nižom ocenom, meni je divno kada vidim da ta putanja ide uzlazno i da neko prosto dobije
nauči vremenom i šlifuje se, što bi rekli, da postane jedan onako autonoman govornik, da bude samopouzdan i da bude osoba koja razmišlja. Šta mi se isto ne dopada, ne znam na što su se najviše žalili, ja sam krenuo od usmenih, možda su se na pismene najviše žalili. Pa i nisu toliko, mislim, kažu uglavnom kao da tražite da imaju svoje mišljenje, da nekako, mislim da su se na te usmenih, kažu da ste, da se onako kao lako ne ljutite, onako sarkastično. Ajde sad izađi na tablu da odgovaraš. To je uglavnom, to kada se, pričali smo o tom izuđenju na tablu, to je uglavnom nekako više nagla aktivacija, prisilna aktivacija nekoga ko spava na času ili ko ti ceo čas priča i tako dalje. Oni znaju da to najčešće i ne rezultuje nekim ocenama, da oni za to ne budu kažnjeni, nego da samo budu onako, odjednom kao uključeni u struju. Taj faktor iznenađenja, onda neki od njih čini mi se malo i opameti i razbistri i onda postanu malo angažovaniji na časovima. A što se tiče još strogoće, ja bih pre se fokusirao na doslednost nego na strogoću. Jer đaci često iz različitih razloga, bilo zbog toga ne znam što lepo pišu ili što su takmičari, očekuju od mene da nekako gledam kroz prste na različite stvari. Međutim, postoje momenti kada treba napraviti izuzetke. S druge strane, kada jednu dominu gurneš, pa ona gurne sve ostale, to onda bude slučaj za koji će opet neko da se uhvati, tako dalje. Kako on ili ona može, ja ne mogu. Tome su naročito skloni učenici osnovne škole, koji mnogo više prate zbivanja među tuđim ocenama. Takođe, jedan od saveta, fokusirati se na travu u svom dvorištu, uvek to deluje zelenije preko ograde. Mislim da je doslednost nešto što đaci na kraju krajeva cene. Ja ne znam sad koliko je. Nekome je strogoća nužno loš epitet. Ja ne mislim da je tako i mislim da, motam sad po svojoj glavi profesora kojih se sećam, sećam se najčešće oni koji su bili strogi, ali u tom svom ispitivanju dosledni. Dakle, bez nekakvih povlastica, bez ovoga. Jer mislim da đaci onda kada provale rupu u zakonu, rupu u ispitivanju, da onda itekako upere svoja koplja protiv nastavnika i ja ne volim da se takve stvari dešavaju, zato mi se čini da to sprovodim onako. Nadam se dosledno. Da, da. Evo sad ću nam jedan citat. Slušam. Znači... Možemo onaj video anketu da pustimo na BIM-u nekom da vidimo šta su rekli, ali verovato da im se zatamni lice da ne bi bilo, posle da... Ne, možete iz ovo da pogađate. Šalu na stranu, slušam. Da, znači ovo što ste rekli, da ih kao malo aktivirate. Aha, i vratit ćemo se na sarkazam, dobro si mi rekao. Rekao je jedan učenik, kaže, ja onog Mikića kao ne mogu uopšte da podnesem, znači ja... Ja mu umetam čas sve vreme i on ništa i onda odjednom. Kako ja da znam kada treba da prestanem? Kao on odjednom kao ajde sad da odgovaraš. Aha. Ja mu ceo čas, sve vreme umetam čas. Imaš ovako, u suštini, postoji tu ono što je meni negde krivo, ali mi se čini da će vremenom sistem morati da insistira više na ovoj vaspitnoj ulozi. Dakle, to što često učenik upisu napomenu, na primjer, ne shvati dovoljno ozbiljno. A kada je ocena u pitanju, onda učenik zaista sva raspoloživa sredstva ima u svoju odbranu. Tako da smatram da ukoliko neko ometa čas, pretpostavljam da ili mu je dosadno, ok, ima i onih kojima moj predmet nije među omiljenima i to apsolutno poštujem, ali ukoliko ti remetiš moje pravo na rad, bilo kakav, a ta reakcija da te upišem u napomenu ne rezultuje nikako, onda... zaista mislim da profesor ima pravo da prosto u svakom smislu, pa i zakonskom, upotrebi svoje sredstvo da proveri sa učenikom koju tačno dilemu on ima na tom času. Tu sarkazam, zaista čovek negde ne može da pobegne od sebe, pošto se ovako znamo iz različitih razgovora Gvozdene, ti znaš da sarkazam jeste jedna od osobina mojih ličnosti i to je nešto na šta čega je skoro nemoguće da se odreknem, ali eto, nisam možda
nisam najponosniji na to. To je verovatno, psihološki gledano, jedan vid odbrambenog mehanizma pred svetom, pred svim izazovima koji mene kao ličnost očekuju. Kao i ljudi koji imaju smisla za humor, ja nekako se uvek sam želeo da ljudi misle, pogotovo kad sam bio u srednjoj školi, tako da imam smisla za humor i nekako mi se nekako sam dobio afirmaciju na tom nivou, ali mislim da taj sarkazam učenici većinski ne prepoznaju zlonamerno, jer često se dešava i to ih negde treba podstaći, da umeju da budu samokritični, da umeju da budu nekad i autoironični, da umeju da se nasmeju nekad i samom sebi i nekim svojim odvalama, nekim svojim pokušajima da se nešto smulja i tako dalje i tako dalje, jer mislim da je smeh zaista u tom smislu katarzičan, dakle da on ume da te oplemeni, da te nekako preporodi, da nekad sebe ne treba shvatati previše ozbiljno, čak i mislim da to nekako malo ume da i relaksira atmosferu na časovima. Da, kad smo već kod toga, imam još jedan citat za vas. Slušam. Pa da, ćete vratno uspjeti da pogodite od koga. Dobro. Znači, neko autor se nije trudio da prikrije. Pa to ćete vi meni reći. Slušam. Kaže, nemojte da mislite da ja volim da upisujem kečeve, ravnodušan sam što se toga tiče, ali evo ti jedan. Đaci misle da profesori imaju, da profesori imaju nekakve emocionalne potrebe da kažnjavaju đake, da im upisuju loše ocene i tako dalje i tako dalje. Međutim, to je ono što je najsmešniji deo svega. Često sam prema mnogim peticama ravnodušan, podjednako koliko i prema jedinicama. Tako da, ali sad, da ne pomisle gledaoci pogrešno, te jedinice nisu toliko učestale. Ja sad ne znam, ispostavit će se da... Ja stvarno, kad sam ih ispitivao, ja sam mislio da bi svaki čas... Ne, malte ne to tako izgleda. Ali su, ono na što su đaci navikli, to je, mislim, ta različita izvođenja i tako dalje, to je sve deo negde ovog formativnog ocenjivanja, gde ja hoću od tebe da ti budeš stalno aktivan i gde nema pošteđenih. Dakle, hoću da si mi stalno tu, da si stalno prisutan, da ja i ti imamo stalno nekakvu razmenu mišljenja. Ne da mi spavaš, pa onda kad ti treba ocena da se setiš, aha, mogao bih da se probudim, da popravljam, ne ometam ga, dok ne počnem da hrčem. Mislim, to bi bilo, kažem, đaci imaju različite pristupe tome, ali ne mislim uopšte to sad za jedinicu, Da, ravnodušan sam prema jedinicama, iako mi često ne veruju zbog toga. Imam poker face, kada bilo da je u pitanju jedan, bilo da je, kada me neka petica oduševi, tu se zaista ozarim, ali i tri, i dva, i čak, mislim, broj kao broj. Šta mislite o trenutnom stanju obrazovnog sistema? Je li ima nešto da biste promenili ili da imate neku kritiku ovako? Mislim da je to podjednako pitanje za vas koliko i za nas. Da je to, pogotovo za vas koji ste, recimo, veliki maturanti, koji ste skoro prošli obrazovni ciklus, ajde, osnovna srednja škola, naš obrazovni sistem je nekako sada u nekoj fazi, da ga poredim sa nekim kalemljenjem, dakle, iz onog starog sistema, bivše države, taj prosvetni sistem je funkcionisao dobro za tu državu. Dakle, za jedan tip i strukturu društva, gde zaista srednja klasa bila dominantna, i za jedan proizvodni tip društva, industrijsko društvo. Ovo danas je društvo informacionih tehnologija. Mi ne možemo da pobegnemo od toga. Međutim, pitanje je samo koliko školski sistem od prvih dana pa do fakulteta vas osposobljava za život u savremenom društvu. Delovaće smešno, jer đaci često kažu, ma šta će mi, ne znam, srpski, evo da ću svoji predmet, šta mi treba, ne znam, šta je Ana Karenjina pomislila kada je videla svog muža iz voza i tako dalje. Pitanje je mnogo kompleksnije. Da li se od vas traži samo reprodukcija, da li se traži neki viši stepen pismenosti, bilo da je to informatička pismenost, odnosno, ajde, matematička, analitička, bilo da je u pitanju ova verbalna pismenost, kada ti umeš da se izražavaš i u pisanoj i usmenoj formi, bilo da je u pitanju
jedan vid praktičnog snalaženja. Đaci često ne znaju čime se, đaci, kada govorimo na građanskom o tome, đaci često ne znaju razliku između, recimo, vlade i skupštine. Primjera radi. Ne znaju razliku između predsjednika i premijera države. Ne znaju neke stvari koje su, ko donosi zakonske akte i propise? Čemu služi? Koji sve nivoji sudstva postoje? Dakle, pošto je, meni je žao što je ovaj predmet ustav, ustav i prava građana više ne postoji ni sad deo sociologije, ali kada sam se ja školovao, to nije bilo tako davno, taj predmet je bio na snazi i u suštini on te uputi u neke osnovne stvari. Sada je građansko sociologija negde imaju tu ulogu i tu vidim da negde prosto treba da izgradiš i neku ličnost koja će posle toga da nije vaš život škola. Iako ovde provodite dobar deo vremena i nakon škole, eto, još jedna specifičnost naše škole, dakle, naši djeci se uglavnom ne odvajaju, možeš da ih vidiš tu i u dvorištu i u celoj ulici bivšeg Narodnog fronta, Kraljice Natalije. Tako da, mislim da je naš prosvetni sistem u nekoj fazi koja trenutno je ni ovamo, ni onamo i da postoje ljudi koji predlažu tu verovatno i neke pozitivne stvari, samo što se odluke jako sporo donose, da on ima mogućnosti da se unapredi i da nije sve, sad, nije sve u njemu tako trulo i loše. Ne bih da budem totalno kritizerski nastrojen. Dakle, tu postoje stvari koje su nasleđene od nekih prethodnih sistema pa su i dalje implementirane. Međutim, on mora da se osavremeni i prosto moraju da se znaju, mislim da je postavljanje granica u domenu učenik, nastavnik, roditelj i formiranje jednog dobrog trougla u toj saradnji, da je to ključ za obrazovanje 21. veka. Znači, to rasparčavanje da sam ja s jedne strane fronta u rovu i da roditelj i dete, ne znam, su mi protivnici neki, to je barijera na kojoj mora da se radi. To je nešto što mora da se potpuno eliminiše u nekom idealnom slučaju, ja sam sad možda malo idealista, ali kada shvatimo da su mi tu jedni zbog drugih i da tako sistem treba da funkcioniše, onda ćemo neke stvari mi promeniti u nekom svom. Volim što nastavnik treba da čuva i zadržava svoju autonomiju u okviru svog predmeta, dakle da ja imam pravo da svoj predmet realizujem na način na koji ja želim. Ono što prosvetni radnici inače, zaista mogu da se svrstam među većinu, ne vole u sistemu, to su različiti vidovi birokratije i papirologije. I to je nešto što nekako, moram priznati, najdosadniji deo posla. I više vidim da je to ispunjenje forme nego sadržine. Dakle, da li dobrog nastavnika karakteriše dobro formulisana dokumentacija ili njegovi rezultati rada sa učenicima? Sad, to je pitanje za sve. Zato kažem, baviti se više suštinom nego formom. Kao i za sve ostalo. Dakle, to je nešto što mislim, jer uglavnom ili imaš ljude koji prave hvalospev na račun sistema obrazovnog, ili ljude koji kritikuju apsolutno sve. Ja smatram da postoje i pozitivne i negativne strane, ali da on ima mnogo prostora da se usavršava i da to mora da se dešava mnogo življe, mnogo i u nekom smeru koji podjednako uvažava i prava učenika i prava nastavnika. Dakle, da ne favorizuje nijednu stranu. Da, mislim, problematično je to što vi taj stvarni uticaj jednog profesora teško možete da nekako izmerite, vidite, a ono što vidite je samo ta birokratija. Što se lako morate oceniti, to se jedino pa, vidite. Ovako direktno. To koliki je moj uticaj se možda bolje vidi ne u procesu školovanja, nego nakon toga. Da. Znaš i sam, prosveta nije delatnost uopšte, ako gledamo, koja je profitabilna, koja donosi proizvod nekakav koji je materijalno isplativ. Ali, ja ovde, kao i svi ljudi koji zajedno sa mnom rade, smo u istoj misiji, to je da najbolji deo sebe i jednog seta nauka koji imaš na raspolaganju ti damo i da te opremimo valjda za nekakav dalji stepen školovanja i za život.
U tom smeru treba da ide sve. A u redu, okej, okay, dokumentacija treba da se ispoštuje, ovaj, tu svako od nas ima jedan, kažem, vid blage onako, blage upitanosti šta, otkud sve to. S-dnevnik, recimo, ovaj, je promenio neke stvari su ostale dalje u papirnoj formi. Taj neki prelaz, kažem, u našem obrazovnom sistemu koji je ni tovamo, ni tonamo, često pravi zabune i među nama samima. Ovaj, verovao ili ne, da li se nešto popunjava ovako, da li ovako, koliko redovno nešto treba da se popunjava, koliko detaljno nešto treba da se popunjava i tako dalje. Tako da, to je onaj deo posla koji je apsolutno manje popularan. Za nekoga ko voli da provodi ovaj, vreme u učionici i sa đacima, to je mnogo, ovaj, to je ovaj tužan smajli. Jel ima nešto da biste vi ovako dodali nastavi? Nešto inovativno? Svoje li u kompletu? Pa, na primer, moja razredna, ili bivša razredna, javna razredna, ili razredna. Aha, to je tačno. Jelena Novović, ona isto profesorka srpskog jezika i književnosti, ona često vodi učenike u pozorište i vodi tako horsku. Tako i vodi hor, tako je, apsolutno. Kao, jel imate vi možda neko ideo šta biste dodali? Ono, evo recimo, to je dobro... skoro drugačije. To je dobro pitanje. Konkretno sam se ove godine fokusirao zajedno sa profesorom Glavnikom na rad debatnog kluba. On je postojao i ranije ovaj, u našoj gimnaziji, samo što je imao jedan vid pauze, pa smo ga nekako revitalizovali. Sad je ovaj tu jedan... njih ima 15-ak, ovo je jedna dobra generacija debatera, čini mi se da će onako imati lepe rezultate. Naravno, kao i svi naši đaci, zainteresovani su za takmičenja, s tim što je dobro, u debati nemaš ono jedno, jedino propisano takmičenje, nego ih ima nekoliko. Tako da, mislim da je ovaj, to, opet, za njihove verbalne sposobnosti, za njihov kognitivni razvoj, jedna velika, velika onako usluga za život. S druge strane, od ovih stvari koje mogu da izdvojim, to je saradnja sa Zadužbinom Dositej Obradović, nekako sam ovaj, tu ulogu preuzeo malo na sebe, da su naši đaci već nekoliko puta išli ovaj, tamo, bili smo čak i na sajtu škole smo bili, ovaj, gde smo održavali časove, tako imali neke referate o Dositeju, malo su se bliže upoznali sa, i ovaj, zaista smo bili tamo sjajno dočekani od domaćina. Ovaj, mislim da bi trebalo da se još više ovaj, prosto da se đaci još više uključuju u te stvari koje nisu, kažem, nužno vezane za ove... Imaš sekcije koje su, naravno, ovaj, u strogom fokusu i to mi je jasno. Što ne isključuje mogućnost da se ide i na neke druge i mislim da sve to i pripreme za takmičenja, naravno, i književnost iz jezika gde imamo opet sjajne rezultate i svih ostalih predmeta, recimo društvenih, pokazuju da i literarni konkursi, to ne sam da zaboravim. Koliko puta su naši đaci ovaj, išli i osvajali nagrade ispred nekih škola koje možda imaju tradicionalno jače literarne sekcije i tako dalje, nego se ovde pojavi darovit pojedinac koji ima šta da ovaj, u pisanoj formi da ti pokaže i ti ovaj, pa eto, pošalješ. Možda čak u prvi mah i skeptičan neki prvi konkurs, eto ti prva nagrada. Znači, to su stvari koje me raduju i koje prave, mislim, najbolju moguću reklamu matematičkoj gimnaziji. Prošle godine to bila saradnja sa UNHCR-om, ovaj, dva sadašnja brucoša, bivša maturanta, ovaj, znaš ih, Ivan Grego i Dario Radojičić, ovaj, su, pod ajde mojim mentorstvom, napravili aplikaciju koja bi pomagala izbjeglicama, koja prevodi zapravo direktno s arapskog na srpski neke osnovne fraze. Neka rudimentarna varijanta Duolinga, jer Duolingo funkcioniše preko engleskog. Dakle, ukoliko ne zna engleski, on pritisne ovaj, jedan od tih ovaj, ponuđenih opcija i to mu kaže na srpskom, ovaj, recimo, dobar dan, ovaj, da li imate, pa ne znam. Ili kako se kaže, hleb, autobuska stanica, prodavnica, nešto što je stalno u njihovim životima. Mene je iznenadilo koliko je to medijski bilo propraćeno i koliko je zapravo i sama škola ovaj, se pokazala u jednom novom svetlu, kažem, ponovo potvrđujući da ovde
postoji mesto za sve one koji mogu da se na bilo koji način pozitivno izraze, daju neki svoj doprinos. Tako da, to su pa nastavne aktivnosti, eto, naši đaci, opet da se vratim, sportski rezultati umeju da me isto iznenade, takmičenje, iz odbojke, iz rukomet, iz futbala. Veslanje, to ne sam da zaboravim. Tako da i to smo onako, dušno smo ih bodrili na tome i nekako mislim da je to neka lepa tradicija koja treba da se očuva kako bismo pokazali koliko smo svestrani u svakom mogućem smislu. Aj sad malo da promenimo. Ajde. Šta je vama u posljednje vreme najinspirativnije da čitate? Šta mi je najinspirativnije da čitam? Da. Trenutno se najviše volim da čitam, evo, čitam jednu onako obimniju knjigu koja se zove Srpski književni zverinjak. A bavi se zapravo odnosima pisaca u politici od tamo 40. godina prošlog veka do 2000. godina i sada te nekakve intrige među piscima, njihova nekakva podmetanja, njihovi stavovi prema promenama u društvu i tako. Čitam često u poslednje vreme različite intervjue sa piscima. Dakle, kada hoću malo da odmorim glavu od književnosti, književnosti, od beletristike, onda malo se fokusiram nešto što je tako. Ili, ne znam, biografije. Skoro sam čitao da nemački autor je napisao zanimljivu viziju Andrićeve biografije. Tako da je takođe Crnjanskovu biografiju profesora, mog profesora, čuvenog doktora Mila Lompara. Eto, prosto neke stvari tako koje su malo više, koje čak i doprinose posle da na času dam učenicima neku informaciju koju ne mogu lako da nađu, a đaci vole te fun factove, što bi rekli, tako volim da započnem svoj čas, koliko me god da pričamo, da bi pisce doživjeli kao živa stvorenja, kao ljude koji su imali i zanimljive, neobične živote. Dakle, to nisu crno-beli ljudi iz čitanki sa brkovima, uglavnom, nego su to biografije, pa sad, ne znam, samo uzmi nekog poput Podlera, za kojeg đaci zaista ovako slušaju šta je sve u životu skrivio i uradio, i pred sobom i pred drugima, a opet kakav trag je ostavio, o tome ne treba uopšte da diskutujemo u književnosti. Ste razmišljali vi da postanete pisac? U suštini ja imam, đaci su, pošto đaci kao i svi đaci vole da istražuju sve informacije u vezi sa svojim profesorima, đaci su tražili neke od pesama koje sam ja objavljivao na nekim konkursima. Drago mi je što u srednjoj školi moja tadašnja razredna, profesorka likovne kulture i moja profesorka srpskog su negde u zajedničkoj saradnji učinile da mi se izda zbirka, tako da sam ja poeziju upisao još u srednjoj školi, danas malo ređe. Na fakultetu onako se to još uvek onako kuvalo dok sam radio u tom časopisu, ali danas, kažem, pišem kad stignem, prozu sam retko koji pisao, nemam neki talenat za prozu, bar se meni tako čini, ako me pitaš šta bih najviše volao da napišem, volao bih da napišem jedno dobro dramsko delo, jer mnogo volim da čitam drame, mnogo volim da idem u pozorište, i samo što je kada ideš sa đacima, moraš da paziš šta đaci rade, ipak da to sve bude na nivou, a kada odeš recimo u pozorište sam ili sa nekim, onda možeš malo više da se fokusiraš na samu predstavu. Evo, preporučujem ti, ako nisi gledao JDP, ovo putujuće pozorište, Šopalović, genijalni tekst Ljube Simovića, koji svako ko voli. Dakle, jedan žanr tragikomedije, ne znam ni kako da je nazovem, koja je uopšte priča o ulozi umetnosti pozorišta u svetu, čak i onda kada je ratno stanje. Kako to izgleda? Jedna predstava koja me onako baš dotakla. Inače, eto, imamo prilike da živimo u gradu koji je sa te strane veoma, veoma živahan, zanimljiv, svaki dan imaš nešto da pogledaš. Vidiš da živiš u velikom gradu jer ako uzmeš repertoar pozorišta, možeš večeras da odeš i u atelje, u IODP, u Slaviju, u Zvezdara teatar, kao što možeš da odeš na, ne znam, nekakvu likovnu izložbu, na muzički koncert, na šta god. Tako da, to je nešto što je... I da volim da čitam putopise.
to volim da čitam. Jedan žanr koji je onako malo nepravedno zapostavljen u našoj književnosti i nemamo mnogo putopisaca, ali recimo, ako vama treba nekoga da preporučim iz gradiva, uzmite recimo Dučićevo delo Gradovi i himere, pošto je on kao diplomata se nalazio na različitim krajevima Evrope i sveta, pa pisao svoje utiske o tim narodima i tim kulturama. I recimo Isidora Sekulić, koja se odvažila da, eto, neposredno pre Prvog svetskog rata dode u daleku Norvešku, koja je tada izgledala potpuno drugačije nego danas u ekonomskom smislu. Ta pisma iz Norveške su nešto što me uvek raspameti kada čitam. Tako da, eto, to je nešto što, ne klasične književne žanrove, kada hoću da se odmorim od ove književnosti koju radimo na časovima, onda čitam nešto možda i što je tako posredno vezano za nju. A kad već pominjate dramu i pozorište, na primjer, kao šta biste rekli da čini dramu tako specijalnom i interesantno, kao zašto je bolje otići u pozorište, ne pročitati samo scenariju, a pročitati... Pazi ovako, pun doživljaj dramskog teksta ti dobiješ u pozorištu, jer mu to jeste namera. Izuzev onih drama za čitanje, kojih nemamo uopšte skoro u srpskoj književnosti, nema ih mnogo. Tu, ajde, na svetu mogu da ti izdvojim Goethea kao velikog majstora te čitalačke drame. Međutim, kada odeš u pozorište, ti dobiješ onako, prvo zbog efekata koje ono proizvodi, ti pristaješ na tu jednu dramsku iluziju, na dramsku varku i potpuno se uranjaš u neki svet koji je tu na daskama. Bilo, znači, te daske, što kaže, koje život znače, mogu da budu i lekarska ordinacija, i dnevna soba, i jug Afrike, i šta god hoćeš. I ti likovi koje gledaš na sceni, moraju da se uživljavaju, ja se zaista divim toj profesiji, da se uživiš i potpuno da saživiš sa nekim drugim, ali ne da se tvoj identitet promeni za 180 stepeni. Tako da, to je ono što volim kod drame i volim uopšte taj moment zahuktavanja tog sukoba koji u drami postoji, koji jeste njena srž. To da često drama traži od tebe neko neposredno uključivanje. U nekim predstavama dramska iluzija može da se prekine i odjednom da publika tu se nađe malo u čudu. Volim one drame, kao i književna dela, koja umeju da te isprovociraju na bilo koji način. Dakle, koje umeju da te malo izmeste iz ležišta. Sve ono što mi... Jer ne možeš ti da iznađeš hiljadu različitih tema. Teme su uglavnom iscrpljene, ali način na koji se nešto predstavlja, to je novo. Tako da je to dosta stvar i forme. Na koji način ćemo ti i ja da ispričamo istu priču. Tako da je. Ali idete, na primjer, kad ima ista predstava više puta ili različiti... Na neki od njih sam išao, recimo, Zašto je poluda gospodin R. Paš u JDP-u. Ovo je predstava koju sam tri puta gledao, koja je kratka, koju mislim, apsolutno je primjerena i za vaš uzrast. Kratka je onako efektna. Takođe, bilo je predstava koje su se potpuno razlikovali od onoga kako ja vidim taj dramski tekst. Recimo, jedna od tih predstava je bila Kraj Betajnove, čuvena Cankareva drama. U suštini, dešavalo mi se da odem nekoliko puta, čisto da bih uporedio, i onda vidiš kako, eto, možda isprveti taj aranžman nije legal u tom formatu. Drugi put ti počinješ da zamišljaš to književno delo kao ono što si pogledao. Dakle, onda ovo preuzme primat. Kao što Zonu Zamfirovu danas retko ko čita zbog filma koji je sjajan. I pitanja tog tipa, pogotovo kada krene neka polemika među đacima, uopšte nije dobra. Šta je bolje, film ili knjiga? To je kao kada mi me pitao, ne znam, šta je bolje, noga ili ruka? Sve ima svoju svrhu i sve služi svojoj svrsi. Ono što dobiješ od književnosti, to je mogućnost da ti zamišljaš na jedan način, Čičagorija nećemo da sad dobijemo papir i olovku da ga nacrtamo ili neki jači paint program da ga odradimo, ti i ja ga nećemo naslikati na isti način, to je sigurno. Niti neko treći ko bi tu došao. Kako tumačimo različite ideje, tako da je. A film je malo ten jedan ready-made proizvod gde ti i ja vidimo isto što je. Ovde samo što film koristi sve moguće mogućnosti, i sliku, i ton,
i ovaj, smenu tih kadrova, on je neki način dinamični. Dakle, on traži od tebe manje domišljenja i zamišljenja od knjige, a s druge strane te na neki način svim čulima uvlači u to, zato je primarni. Kao i pozorište, dakle, traži od tebe neki drugi vid učešće. I zato je teško porediti, ovaj, ali je bitno da si stalno u kontaktu s umetnošću, da stalno na neki način konzumiraš tu umetnost. Bila to rock svirka, ovaj, ili odlazak u pozorište, ili čitanje knjige, ovaj, u neko toplo popodne, znači, sve jedno, bitno je da se nekako time, ovaj, kljukate stalno i ovaj, da vas mi nekako na to podsećamo. Da, i pozorište nekako, za razliku od filma, ipak ostavlja nešto malo za maštu. Traži jedan vid domišljenja, okej, imaš filmove, recimo filmske klasike koji ti ostavljaju opet jedan kraj koji je nedorečen, pa onda ostavlja onako jednu knedlu ovaj, u grlu. Međutim, vidimo danas da svaka umetnost ima otprilike sličan problem. Nekad su ti filmski klasici trajali po 3-3,5 sata i nikog nije mrzelo da to odgleda u tom formatu. Danas postoji jedna formalna ograničenost u smislu da je poželjno da on traje sat i po sati 45 do 2 sata, da je poželjno da knjiga ima negde, ovaj, ne znam da nigde ne piše, nego ovako pričam iz perspektive nekoga koji sam konzumira tu umetnost, da knjiga ima 200, 250, 300 strana. Dakle, danas romani formata Tihog Dona ili Ane Karenjine teško da će nastajati, čak mislim danas i u budućnosti, zato što se celokupan način naše funkcionisanje ne promenio. I nekada je knjiga bila čoveku jedna zabava koja je mnogo mogao duže da se posveti. Kada nisi imao ni radio, ni TV, ovaj, kada su ljudi zaista, posle nekih svojih poslova, bilo da su to poslovi zemljoradnički ili neki drugi, administrativni, mogli da se zavale ovaj, i da, ono, malo ne u sveću ili uz neku onu mini lampu čitaju to do kasno u noć. Danas je teško naći čitaoca koji je toliko uporan. To mislim da je. Svaka knjiga nađe ovaj put do onoga do koga treba, ali se format promenja. Gledaj muzika, gledaj hiperprodukcija. Kada pričam sa svojim mlađim bratom, ovaj mi kaže da nešto što je, recimo, neka pesma koja je izašla ovaj, 22. godine, da je to već stara pesma. Jel tako, složit ćeš se? To nije novo, kaže, nisi ti u trendu, nisi, ovaj, nisi ispratio ono što treba. Tako da hiperprodukcija na sve strane, tu mora da postoji jedan filter koji, ovaj, ukoliko sve prihvatate, baš govorim o generaciji ovaj, tvoje, ali ona negdje sad ne osjeća stup onoga što će doći. Ako sve prihvatate, ako ne pravite nekakav ovaj, filter, nekakvu selekciju, onda će doći do toga da sve prolazi, apsolutno, i to je ono što me negde malo plaši. Dakle, ne zagovaram neki kulturni elitizam, ali zagovaram to da treba da postoji nekakva pozitivna selekcija u tome šta će opstati. A ako ne, to će se desiti samo po sebi i te neke pesme ovaj, koje, ovaj, tako, meni bude nekad i smešno malo, ovaj, kad ih čujem od ovih malo, od ovih najsavremenijih autora, ovaj, iz domena nekog, to ne mogu ni da to više nije ni folk muzika, to je nekakav trap, folk, nekakva fuzija ovaj, muzičkih žanrova. Mislim da to neće dugo trajati. I mislim da je ispit umetnosti njeno trajanje. Što ti danas čitaš i što ljudi znaju što za Homera, na primjer? Zašto znaju za Epog Gilgamešu? Zašto znaju za božanstvenu komediju? Kako je to pretrajalo kroz vekove? Pa postoji nešto što je univerzalno, što ti oni nudi i danas i nekad. E, tu je odgovor. A nešto što je roba za ovaj jedan dan, za takvu konzumaciju, u smislu umetnosti, to je, ima rok trajanja i to onda ne mogu da svrstam na istu lestvicu, kao je, ok, postoji ovo, postoji ovo. Kao što imaš i kulturni dnevnik i reality programe, isto tako. Sve ima svoju ovaj publiku, plašim se ovaj da kulturni dnevnik u toj publici zaostaje, i kulturni događaj uopšte, odnosno za neke ovaj, druge stvari, ali tu smo mi na ovaj, kao društvo na jednom velikom ispitu. Dakle, čemu će se pridavati veća pažnja, od čega čovjek ima veću duhovnu, mentalnu dobrobit, i tako dalje. Opet, velika je uloga tu i onoga ko te vaspitava, počev od
roditelja, pa do nas koji stojimo s jedne strane katedre, da ti negde, da te usmerimo na pravi put. Sad, koliko je to uspešno, ti ne možeš da se odbraniš od sadržaja koji ti nailaze, ti ne možeš da kažeš da ne znaš šta je TikTok danas, ko su glavni influenceri i ostalo. Znamo i ti ja za njih, nisam ni ja operisan od toga što se dešava. Isto kao što znamo, recimo, čuli smo ko je generacija Z. Sad, koliko njihovih pesama znaš ti, a koliko znam ja, to je već drugačije. Ali, na primjer, nešto što je trenutno aktuelno, smatram da ne možeš da se zakloniš od svih tih draži koji, informacija koja dolaze. Pitanje je samo šta ćeš ti od toga da uzmeš za sebe. Da li ćeš u moru svega toga moći da izvedeš, aha, ovo je kvalitetno, ovo ne, i ovo će trajati, ovo ne. Isto tako i sa književnošću. Sad poredim malo različite vrste umetnosti, ali mislim da je to glavni ispit svih umetnosti. A šta mislite, na primjer, pošto meni često pričaju ovi stariji ljudi, ovi prastari stariji od vas. Dobro, aha. Ispada ovaj mator kao stariji od vatre. Kažu kao ja nekad davno kad je bila to Jugoslavija i šta već, kao tad sam znao imaš jedan kanal i kao tu je uvek ono što se plasira javnosti, to je kvalitetno. Dobra stara vremena. Da, da, da. Prvo to, tu sintagmu zaista ne podnosi, mislim. To što su stara, ne znači nužno da su dobra. Dobra jer su ti ljudi koji pričaju to u momentu, oni su bili tada mladi, tako da ću ja i za ovo vreme u koje živim, verovatno jednog dana govoriti dobra stara vremena, iako verovatno nisu dobra, samo će biti stara. Da, a šta mislite, na primjer, pošto sad imamo nekako, što se tiče bar te umetnosti, dosta slobodnije tržište i što se tiče medija i toga, da li je to pozitivno, primjer, da li možda treba ipak da se vrši neka selekcija, neka, ili je to možda već sad bi spadalo u cenzuru? Vidi ovako, cenzura u svakom društvu postoji, bilo eksplicitno, bilo implicitno, dakle, bilo da ti dobijaš penale za to što pišeš, pretnje, kazne u nekadašnjoj državi i ozbiljne robije za to, ozbiljne kazne, a bilo da je samo sklonjeno u stranu ono što bi trebalo da bude istina. Dakle, to što mi živimo u nekom veku slobode ne znači da živimo u veku istine. Ako razumeš šta hoću da kažem. Dakle, to što imaš hiljadu različitih informacija upravo od tebe zahteva da ih pročistiš. Da ih destiluješ i da kažeš, aha, odvojio sam žito od kukolja, ovo je ono što je suva informacija. Bez dodataka. Nećete verovati šta je ovaj fudbaler uradio posle meča, tako gledaj ti sad uđeš na nekakvu od takvih vesti, on ne znam šta je uradio, bacio svoj dres, ne znam, među navijače. Bogom sad, ili je, nećete verovati, kao da je to nekakva senzacija. Sve ide na to, forma, veliko spinovanje u medijima. Veliko spinovanje, prosto... Ne znam tu reč. Ne znam što, evo ovako da, to je doduše novinarski termin, ali mogu da ga najviše... Morate na srpskom da mi kažete. Moram na srpskom, da, moram da pročistim svoje, to će Bojković i da opet da seče, pa ćemo da stavimo prevod dole. Da. Kako se zove, fusnota. Spinovanje u smislu informacija koje se tako lako izokreću, čak i ako su kristalno čiste, u tome da se informacija neprestano okreće dijametralno suprotno od onoga što je rečeno, da se stvari vade iz konteksta i da se onda plasiraju kao neka senzacionalna vest. Dakle, mi živimo u veku gde su različiti mediji usavršili svoje veštine marketinške manipulacije i toga kako će da te privole na to, ali tvoje da budeš medijski pismen. Šta je jedan od zadataka škole, pa gle čudno da budeš jednog dana medijski pismen osoba koja ume da kritički radiš. To ne odgovara suštinski ni jednom sistemu, ali tebi kao pojedincu daje veliku dobrobit. Jer idealan sistem bio zasnovan na onome, na društvu koje ume da razmišlja i koje ume slobodno da misli. To što ti imaš iluziju, okej, danas imam 500 i nešto kanala na svojoj kablovskoj i mogu da biram to, opet ne znači da ćeš odabrati ono što je suštinski bitno i što je pametno i istinito. Eto to.
da li mi treba da se oslanjamo na to da će svaki član društva umeti ispravno da odabere šta je to kvalitetno? Da li uopšte ikako doprinosi društvu da se pravi to što se danas kao naziva umetnošću, a ti neki takozvani umetnici su više, ono, da se francuski izrazimo, pustolovi? Aha, lep francuski, hoću da ti kao, najsmešnije od svega je što tebe niko tome ne uči, suštinski. Niko te ne uči tome, plašim se vrlo često ni kod kuće, ni u školi, a zajedno smo valjda na istoj misiji, jel tako? Pitanje je samo koje kriterijume ti uzimaš kao verodostojne, kritičko mišljenje. Dakle, šta je prvo osnova, šta je osnovna informacija, šta su njeni dodaci, koliko je ta informacija proverena, ko ima dobrobit da plasira tu informaciju, da li je ta informacija meni relevantna uopšte, šta ja dobijam od nje, i tako da to su stvari koje se... koje bi trebalo, ja volim ovo, na časovima građanskog, u jednoj malo neformalnoj atmosferi od ovih časova srpskog, gde zaista između nas ne postoji ocena kao barijera, da pričamo o tim stvarima. Pogotovo kada se desi nešto aktualno. Đaci su nalazili genijalne primere kada su googlajući tražili sve gluplje i gluplje primere medijskih ovih manipulacija, senzacionalizma i tako dalje. I to sve, nažalost, iz domaćih medija. Dakle, nije moralo uopšte da se ide dalje od sopstvene avlije, samo poglede kako to izgleda. Govor mržnje je jako prisutan u našoj kulturi, tako da u tom smislu cenzura ne radi svoj posao. Predstave nasilja, ti nekakvi, ne znam ni kako da ih nazovem, eksplicitnih, gotovo pornografskih sadržaja koje možeš da vidiš, i to nekim udarnim terminima, to je nešto što država koja se bavi svojim, ozbiljno svojim medijima, treba da ozbiljnije reguliše. Dakle, mislite da bi trebalo da se to... Da se ne pruža baš... Da se radi na tome da se manje pruža platforma takvim sadržajima? Tebi treba više platformi za obrazovne kulturne sadržaje, nema ih u dovoljnoj meri, uzmi kanale, ukoliko... To su sve strani kanale. Ne znam koji kanal voliš da gledaš, ali verovatno voliš li Nacionalnu geografiju ili Discovery ili History i slično, sada da ne nabram, Animal Planet, ali to su sve strani kanali. Mi smo samo, prenosna platforma, mi smo samo oni koji to uvoze, ali iz domaće produkcije fali mnogo više. Ono što me raduje to je što je Srbija postala mesto gde se, recimo, filmska industrija mnogo više razvija, razvijaju se TV serije, ali opet i tu postoji drugi stav, hiperprodukcija, pa ti treba da vidiš, aha, dobro, da li je sve? Pa da li je sve u tom čuvenom Netflixu na istom nivou, na istom rangu? To je na nama da procenimo, a to se vežba i to se uči. Dakle, moraš da budeš stručan za to da bi spravio neku sopstvenu selekciju, ali bi država i regularna tela koja se time bave, morali bi da se mnogo više bave vama mladima. Šta se to vama predstavlja u tim medijima? Jer složit ćemo se, tu zaista može da se vidi svašta. Pogotovo u udarnim terminima. Malo pred sam spomenuo Kulturni dnevnik, on je nešto kasno uveče, ili danas. Znači, profesore, mislite da je govor mržnje zastupljen u našim medijima? Plašim se u prevelikoj meri. Plašim se da je on postao toliko učestao da na različite načine, pasivno i aktivno, da više nemaš uopšte, kada bi mogao neko da broji, da lupa recke po tome šta se sve ružno izgovori u toku jednog dana, mislim da bi to zasenilo ono što je dobro, i to je ono što me plaši. Jer tebi mediji zapravo pokazuju tendenciju da se bave najčešće dvema stvarima. To je crna hronika, ona je najbogatija, definitivno, i interesovanje za nju je, čini mi se, ogromno, i dva su skandali u svetu estrade, pa i sporta, politike i tako dalje. Znači, sve ono što je ekscesno. Ali se u suštini, uvek su čitanije vesti, tako statistika kaže, one koje su vezane za nekakvu negativnu informaciju. Dakle, neki peh, nešto loše. A onda u moru tih stvari promakne informacija
da se nešto recimo izuzetno desilo, da je neko otišao u Aziju i osvojio neku sjajnu medalju, pehar i da se vratio, da je predstavio svoju državu na najbolji mogući način. A mi se bavimo nekakvim kuloarskim tako u medijima glupostima i onda prave stvari, prave vrednosti, plašem se da odu u zapećak. A da li mislite da je možda to posledica toga što smo nekako kao društvo usvojili taj kapitalistički pristup i kulturi i svemu, gde se sve samo meri u pregledima i tome koliko novca generiše, gde nekako ako mi sad taj neki kulturni sadržaj ili novinarstvo ili bilo šta ocenjamo na tako jednodimenzionalan način, možda se onda zbog toga gubi na kvalitetu nekako. Možda treba sad više nego ikad da se fokusiramo na kritici toga. Dobro je što si to spomenuo. Ja ne gajim velike simpatije prema kapitalizmu. Naročito ne prema kapitalizmu koji je, ovako da kažemo, kao na balkanskom području, raspojasan, dakle, koji nema uvek jasnu zakonsku regulativu, koji deluje onako prilično kao iz nekih western filmova. Dakle, ti u kapitalizmu kod nas možeš naći i najsvetlije primere, onaj nekakav humani kapitalizam, ali on redak. Uglavnom je kapitalizam skoro izjednačen često sa nekakvim robovlasničkim odnosom, gde se prava radnika apsolutno zanemaruju ili se onako ta tema se izbegava. A drugo, kada pričamo o, spomenuo si uopšte kulturu, mediji i tako dalje, kapitalizam ima svoju prevlast nad tim i profit je zapravo diktat svega ostalog. Ono što mene lično zabrinjava jeste ta težnja da se u trci za profitom prosto se ne biraju sredstva. I onda se tu dešavaju razne stvari, a pogotovo u sferi ovoj digitalnoj, informatičkoj, gde svaka stvar koju imaš na internetu ostavlja trag, koliko god, mislim, ne postoji pravo ono brisanje informacija, nego dovoljno je da čovek uradi nešto što ne želi ili da ne želi da bude u centru pažnje, a da zbog neke banalnosti postane predmet nekakvog milionskog pregleda. Što kaže Warhol, u veku koji predstoji, svako od nas će imati 5 minuta slave. E sad, koliko je ta slava žene ili koliko je neželjena, to nisam uvek u stanju ni ja da razlučim. Dakle, koliko, s druge strane, koliko gluposti i neistina čuješ u jednom danu u svim medijima, mlađa generacija uglavnom mogu da uključim i svoju. Često ne konzumiramo toliko televizijske sadržaje, nego više saznaješ preko društvenih mreža. Koliko tu ima tek lažnih vesti, ono što opet novinarstvo zove fake news, dakle, preplavljeno, i poluinformacija, poluistina, kažem, istrgnutost iz konteksta, sve ono to što prati savremenu medijsku scenu, što će reći, potreba nam je jedan fair play, potreba nam je jedna igra po pravilima. Jer u suštini mediji su tu, trebalo bi da su za građane, ali tako, a ne suprotno. Da, zato što je meni interesantno kod tih društvenih mreža, oni imaju one algoritme gde biraju šta će vama da daju, da vidite, što je, ja bih rekao, nije baš ono pravo pošteno novinarstvo, kad oni vama namjerno daju samo ono sa čime se vi slažete, nekako mislim da to dosta izaziva neku aroganciju u društvu. Vidi ovako, pitanje društvenih mreža uopšte i to kako se plasiraju sadržaj, to je prvo jedan jako kompleksan projekat. Dakle, na društvenim mrežama rade ljudi i iz prirodnjačkih i iz humanističkih struka. Rade i programeri, informatičari, matematičari i tako dalje. Rade, s druge strane, psiholozi, sociolozi, antropolozi i mnogi drugi. Šta je problem? Problem je u tome što su one toliko postale savršene i s druge strane toliko napadne da je čoveku teško da se odupre. Svi imamo društvene mreže, skoro. Pitanje je na koji način ih koristimo, koliko vremena provodimo na njima, koliko one rade za nas, a koliko protiv nas.
Ono što je sigurno veliki uticaj, ostvareno je to da se odnosi među ljudima menjaju. Još jedna velika stvar gde su mediji odigrali svoju ulogu na naj, čini mi se često, na najgori mogući način je bila pandemija koja je bila iza nas. Dakle, i ona je promenila ovaj, celokupne društvene odnose, tako da je na nama jedan period, trebalo bi da je period oporavka od svega toga, a nekad izgleda, na momente mi izgleda da je period opet nekog posrnuća. Tako, ali da ne, ovaj, da ne odemo u neki pesimizam, ovaj, na nama je da budemo malo osvešćeniji po pitanju svih probiranja različitih informacija, aktivnosti kojima ćemo se baviti i tako dalje. Dakle, smo već kod te kolektivne svesti, vi predajete i građansko i znam da ste, pošto meni ste predavali prošle godine, često ste, kao što kažu za srpski, promovisali to da svako treba da ima svoje neko mišljenje. I znam, na primjer, moja generacija se ove godine prvi put, to je prošle, susrela sa tom dužnošću da glasa i primetio sam da puno ljudi, uključujući i mene, su bili potpuno neinformisani, nemaju pojma šta se tu dešava. Ja nisam uopšte kapirao ni za koga ja tu glasam, ni čemu, ni šta taj glas moj znači. I pa sam tada da vas pitam šta vi mislite da treba mladi ljudi da urade, da se informišu i kako oni da započnu taj jedan period svog života? Taj period u kojem pričaš kada se formiraju neki zreliji stavovi predstavlja, ajde da kažemo, ušće različitih tokova. Imaš jedne strane okruženje u kojem živiš, mesto, grad, selo, imaš porodicu, imaš školu, imaš medije, šta sve utiče na to šta će formirati tvoje mišljenje. Međutim, opet je priča o tome ključna na pojedincu koji treba da se osvesti. Dakle, ukoliko imaš medije koji nisu dovoljno regulisani, ti onda imaš konfuziju oko toga za koga da glasaš. Ja na građanskom, evo kada pričaš, pošto ajde, to je drugi predmet koji predajem i zaista mogu da pristupam možda nastavnim sadržajima malo rasterećenije, jer to, kažem, nije predmet koji se ocenjuje u onom klasičnom smislu te reči, tako da je akcenat na tome da učenici stvarno istupe i progovore, čak i da debatuju među sobom, to isto volim. Poenta je u tome da imaš medije koji su neregulisani, koji ti daju jako konfuzne informacije, nesređene, ili te s druge strane bombarduju nekim suvišnim glupostima. S druge strane imaš jednu demokratsku, opštu demokratsku nepismenost, iako Srbija nije država koja ima kratku demokratsku tradiciju. Dakle, ukoliko gledamo, ne znam, ukidanje feudalnih odnosa i tako dalje, Srbija je tu bila prva na korak od nekakve demokratizacije društva. Međutim, poenta je u tome što te niko ne vaspitava da budeš građanin, u pravom smislu te reči. To što si rođen u gradu ne čini te nužno građaninom. Građaninom te čine tvoja prava, tvoje obaveze, tvoja uverenja i tvoji odnosi prema različitim strukturama. Dakle, tvoj svakodnevni život. I mislim da mladi ljudi često dižu ruke od politike zato što prvo ova naša svakodnevna politika domaća nije naročito inspirativna za njih, niti mogu da pronađu u moru tih situacija koje su onako često vrlo tragikomične, čas tužne, čas smešne, pomalo nekad i bizarne na ovom našem dnevno-političkom nivou, gde su uglavnom nekako neproduktivna prepucavanja na delu. Mislim da vama zato glava se okreće od politike. Šta ja imam ovde da vidim kada se tu uglavnom ponavljaju iste stvari? Međutim, poenta je u tome što treba malo zagrebati nekad ispod površine, u smislu pogledati šta bilo koja od političkih opcija nudi kao nekakav svoj program, na osnovu, naravno, tvojih uverenja. U suštini sve je ideologija danas. Pitanje je samo da li, po mom mišljenju, za ovo naše političko tlo nije mnogo zabavno za našu analizu na građanskom. Međutim, kada se bavimo tim temama, demokratija, socijalizam, komunizam, kapitalizam, fašizam i tako dalje, pa ne znam onda koncept države blagostanja, sve ti pojmovi su kompleksni, ali morate da ih razumete da biste videli ka kom kursu biste želeli da se ovog društva kreće.
E, ukoliko u društvu postoji nekakva saglasnost da se ide na jednu ili na drugu stranu, tada možeš da pričaš o nekim promenama i tada i mladi hoće da uzmu svoje učešće. Trenutno, kada smo pričali evo i o obrazovnom sistemu, mislim da je to slika društva. Plašim se da je Srbija trenutno u jednoj fazi gde je opet nekako politički i spoljno politički, često kad gledaš, često je ovako konfuzno razumeti poziciju u kojoj se sve ovo nalazi. Pogotovo nekom ko je mlad, ko nije dovoljno informisan. Šta se onda dešava? Prvo, različite sadržaje preko interneta ćeš usvojiti da bi uzeo nekakav, da kažemo, nekakve osnovna znanja o tome šta je šta. Vidjet ćeš šta ti od toga utiče na svakodnevni život i onda ćeš uzeti stvar u svoje ruke. Kreće se od nivoa lokalnog, kreće se od lokalnog aktivizma. Kreće se od toga da znaš zašto će nekakav park možda ispred tvoje zgrade biti pretvoren u nekakvu desetospratnicu. Od toga se kreće. Zašto će fudbalski teren na kom si igrao fudbal kao mali sada postati parking? Kreće se od toga kako ti izgleda šetalište pored reke i tako dalje i tako dalje. Šta se sme... To je sve ono što je građansko vaspitanje. To nisu samo one velike teme kao što su globalizacija, kao što je, ne znam, Svetska zdravstvena organizacija, kao što je održivi razvoj, što jeste bitno. Građansko su stvari koje su i praktične. Čemu služi, ili čemu bi trebalo da služi, komunalna policija u jednom gradu? Čemu bi trebalo da služe zavodi za javno zdravlje? Čemu bi trebalo da služe različite institucije koje se bave medijima? Sve je to građansko vaspitanje. Zato smatram da đaci često, plašim se, da ne uzimaju uvek dovoljno učešća, ili nisu svesni koliko je to zapravo značajno. Jer posle ne možeš da kriviš drugoga za ono što si negde mogao da čuješ, da naučiš. Znaš kako ja uglavnom počinjem, i sam se sećaš toga, nekim aktuelnostima. A kod nas i uvek aktuelne priče su zanimljive. Dakle, bolje možda da krenemo od nečega što se trenutno zbilo u našem gradu, u zemlji, na svetu. Tu je bilo, recimo, nažalost, trenutno se vode dva rata velika paralelno u svetu i to je, pošto su rat i mir jedna od tema građanskog vaspitanja, i to je, nažalost, primjer koji imamo na nekoliko sati avionom leta od Beograda. Dakle, da, ušte ne moramo da zamišljamo, da fantaziramo o nekim situacijama, da se to upravo pred nama dešava. Recimo izbori, okej, kako se formira skupština, na primjer. Šta znači reč cenzus? Šta znači reč koalicija? To svaki dan čuješ, svaki dan te mediji bombarduju tim informacijama. Naš narod, zato kažem, je politički i u dobrom delu medijski neosvešćen i to zapravo pokazuje nedostatak argumentacije kada uopšte pričaš sa nekim zašto ne izlazi ili izlazi na glasanje. Neko će reći izlazi na glasanje jer to tako treba. Dobro, ja taj argument nešto ne vidim kao ili argument protiv, ma, svi su isti. Dakle, oba, pitanje je šta oba argumenta donose, je li tako? Ne znam kako je tvoje stanovište, ali pretpostavljam da si i ti bio zbunjen. Kako sad, za koga, šta, odjednom, od mene se očekuje da nešto odlučujem. Kolika je zapravo moja moć odlučivanja? Da, pa mislim, ja sam isto na početku bio kao, jo, ovi su svi isti, nemam pojma šta se ovde dešava. Onda sam malo istražio, vidio tu da nije baš sve tako sivo, da ima i... Pa, sad kažem, opet zavisi od, i od tvojih nekih ubeđenja i i od toga ka čemu bi ti težio. To su sad individualne neke razlike, ali je, smatram da je, da je potrebno mnogo veće učešće mladih u politici, jer politika ne pripada onako matorcima uopšte. Ona nije rezervisana za nekoga koja je 50-60 plus i dalje. Nego je politika upravo nešto što treba da pripada i mladima. Naravno, pod jednim preduslovom da ti nešto o tome znaš, si se o nečemu osnovno informisao i tako dalje. Mislim da je poražavajuće da neko u veku kada su sve informacije dostupne ostane, što kažu, slep kod očiju za neke stvari.
A koja biste možda resurse preporučili mladima, odakle da krenu da se informišu? Odakle da krenu da se informišu u vezi sa politikom? Da, da. Naprimjer, u vezi sa zbivanjem. Evo ovako, tu postoje, mislim da je najbolja metoda koju mogu da upotrebe, to da informacije koje im se plasiraju uporede. Dakle, taj jedan komparativni metod bi bio možda najbolji. Dakle, da ti sa različitih strana uzmeš kako je moguće, recimo, da imaš, ne znam, različite informacije o izbornim rezultatima. To bi trebalo da je čista brojka, ali tako? Zaokružena možda neku decimalu, ali to je to. Ti treba da znaš tačno kolika je... I sad, poenta je u tome što se različite, ne, i čak i nevladine organizacije, nevladini sektori bave tim stvarima i nije nekad zgoreg malo konsultovati i to. Jer uvek imaš medije koji su uvek za vlast i protiv vlasti, i to je tako od kad je sveta i veka, da tu nije ništa novo. Poenta je što jedni i drugi mogu da odu u krajnost, pa da nemaš opet jasnu informaciju. Ali postoje organizacije koje se bave nekakvim nadgledanjima, postoje organizacije koje se bave tim analizama sa strane. Često nas neko sa strane možda vidi objektivnije nego mi sami sebe. Tako da, tako i u životu, pa i u politici, u svim ovim zbivanjima koje se bave. Šta mislite, koliki je značaj, na primjer, građanskog vaspitanja kao jednog izbornog predmeta? Da li mislite možda da bi trebalo da se uvede još tih izbornih predmeta koji su možda ovako više primenjivi, koji su takođe opušteniji? Obzirom na to da nema ocene, da možda bi tu bio veći fokus na samom znanju, a ne na birokratiji. Možda nešto vezano za zdravlje ili... Tako je. Ti izborni predmeti u poslednjih nekoliko godina, evo da se vratim i na ono pitanje o obrazovnom sistemu. Dobre su neke stvari učinjene, recimo taj predmet koji se zove... vezani za zdravlje, možda ću omašiti tačan naziv, ali recimo i ne znam, predmet kultura, mediji i tako dalje, jezik, komunikacija, ne znam, ona istorija, civilizacija i tako već. To su predmeti koji su uvedeni baš sa tim ciljem. Dakle, da se malo prošire ta vaša znanja, da se osnaže. Jedna od oblasti u kojima mi se čini da đaci apsolutno imaju najmanje pojma je ekologija i to je, između ostalog, mislim da je to jedna od struka budućnosti. Čak mislim da će postati verovatno jedna od najkonkurentnijih zanimanja, dakle neko ko se bavi ekološkim stvarima. U Srbiji to opet ide nekim nedovoljno osvešćenim tempom. Šta ti je preče od vazduha koji dišeš, od vode koju piješ, od hrane koju jedeš i tako dalje? To je nekako, mislim da je to... Sve to, kad se uzme u obzir, đaci često previđaju značaj građanskog vaspitanja. A, kažem, neka su me jednom ovlaš čuli za nešto što sam im spomenuo i da to im nekad u životu se upali lampica, aha, to se sećam odatle, ja ću biti zadovoljan. Jer to nije predmet koji je, čiji se sadržaj usvajaju forsirano. Baš to kažem, pomoću ocene, pomoću provere i tako dalje, nego kroz razgovor. A ako to nećeš da iskoristiš, pa to je tvoj problem. Znači, kad biste mogli da odaberete neki izborni predmet da se uvede, vjerojatno bi to bio ekologija. Da. I ekologija, održivi razvoj, to je nešto što mislim da je jako bitno. I možda nekakvo orijentisanje, nešto što bi bilo kao profesionalna orijentacija, koju u redu psiholozi vrše po školama, ali nešto što bi vas više upućivalo na to kuda treba krenuti u profesionalnom smislu. Dakle, neki vid karijernog savjetovališta. Da to ne bude možda nužno ni klasičan predmet, nego da to budu nekakve sekcije gde biste vi češće imali informacije o tome šta vas interesuje, koje su vam sposobnosti, koje su možda i osobine ličnosti poželjne za neko zanimanje. Jer se vi nalazite onda na fakultetima, a opet nakon toga pred tržištem rada, koje je danas jako heterogeno, koje je malo i zastrašujuće, ali mogućnosti su velike i dalje. Dakle, i poenta je da eto, sve je to fluidno, taj vaš put može da bude vrlo lelujav, a da na kraju se pronađete. Dakle, plašim se da često ljudi posle fakulteta ne znaju gde sad. Koliko sam ispratio, vi na vašim časovima građanskog vaspitanja sa maturantima često dovodite neke studente da predstavljaju svoje fakultete? Skoro su nam bili predstavnici baš saobraćajnog fakulteta, jednog fakulteta koji, eto, složit ćeš se, nije nije među primarnim, da. Odlazili su naše đaci tamo, odlaze i sada, ali ne u nekom velikom broju. I drago mi je da su bili otvoreni da poslušaju šta su studenti imali da kažu.
Dakle, šta je zapravo suština, koje su im van nastavne aktivnosti na ovaj, tom fonu, njima će se otvoriti neka možda nova viđenja, dakle to, šta sve može s tim fakultetom, a nisu znali. Jer najlakše je ići nekom tradicionalnom, ustaljenom putanjom, ali je bitno oslušnuti sebe, bitno je vidjeti šta ti misliš, šta, kakav je tvoj stav po pitanju svega toga. Nije sve ovaj, kažem, ispunjenje forme ili roditeljskih želja, eto, da bi ti bio sad, da bi se reklo da si ti završio, ne znam, ovo ili ono, nego to treba da bude tvoja procena i tvoja samostalna odluka. Kad biste mogli jednu stvar da promijenite u matematičkoj gimnaziji, šta bi to bilo? Evo, ja lično bih stavio mašinu za sladoled. Mislim da je baš ovako dobro podstiče razmišljanje. Mašinu za sladoled. Konverzacije. Ja bih, šta bih promenio da mogu? Kada bi to nekako arhitektonski moglo, voleo bih da imamo veće dvorište. Jer nekako je, čini mi se da tu bude onako malo tesno i vama i nama do duše. Eto, još jednog momenta gde smo pristali, dakle, uvek smo jedni drugima na oku, a eto, to mislim da bi bilo ovako, da škola poput ove, koja ima jednu divnu zgradu, koja je opet zadužbina po sebi, da bi bilo lepše da se, da imamo još više tih nekako... Drago mi je što je dvorište prilično sad sređeno, makar ovaj deo gde ste vi koji je prilično onako inoviran i... Eto, to je prva stvar koja mi je pala na pamet je ta. Ništa, onda nek se jave neki gledalci ko hoće da doniraju veće dvorište matematičke gimnazije. Da, da, ili da, eto, jedino da otmemo deo od ulice, eto, ali da, da. To mi je, eto, to mi je prvo palo na pamet. Da, da. Nismo dosta uopšte pričali o tome što vi znate puno ovih stranih jezika. Pošto, naprimjer, kad ste, meni ste pravili u trećem razredu građansko i to su dosta učenika komentarisali da otprilike vi kad se upoznate s učenicima kažete dobar dan, ja sam Uroš Mikić, ovo ono, i da prva stvar koju kažete sledeća bude ja govorim mađarski. To je bilo s vašom generacijom, da to je nešto, ja mislim da to uglavnom kad se čuje u nekom odeljenju, onda ja sam teo odmah da vam razbijem. Da mislite da ono da nije rekla kazala, nego da, tako smo se nekako upoznali. I onda ste me vi stalno pitali kako ovo, kako to, je jedan jako egzotičan jezik, sa velikim brojem padeža, sa potpuno drugačijom rečeničnom konstrukcijom. Prosto to je jezik koji nije indoevropski jezik. Njegovi počeci su tamo uralski, maltene. I ono što je zanimljivo, odnosno ajde, ugrofinski, kako to zvanična lingvistika voli da ga svrstava, francuski sam učio u srednjoj školi i eto, nekad volim da gledam tako francuske filmove ili da slušam njihovu muziku, čisto da se malo podsetim, jer nemam baš priliku da ga svakodnevno koristim. Što se engleskog tiče, to, mislim, poručujem i vama, to zaista, to je nešto što je, više nije ni neka kompetencija, to je nešto što je obaveza, malte ne, svakoga ko želi da bude, kažem, konkurentan danas sutra za bilo koji posao da se prijavljuje, pa i za život u ostalom, malte ne si informatički nepismen, ako ne znaš engleski, ili tako. Još uvek je većina sadržaja najdostupnija na engleskom i mislim da će tako biti u budućnosti. Ono, u suštini, voleo sam da od svakog jezika pokupim pomalo, uvek gde god sam išao. I tu je sad mnogo, mnogo jezika koje bih voleo da naučim. Počeo bih možda od ovih skandinavskih jezika, recimo norveški mi je jako lep. Ili, ne znam, holandski, ili tako, nešto što baš nije klasika. Bilo bi dosadno da ti kažem da su to, ne znam, italijanski, španski, od kojih, eto, zaista mogu da ih razumem kada ih slušam i umem nešto da, i da odgovorim i da se snađem kad otputujem, pošto volim da putujem, mislim da je to stvar koju treba znati. Ono, kad odeš u neku državu, makar, dobar dan, doviđenja, hvala, molim, dobroveče i slično, nije zgoreg, jer se ljudi obraduju kada čuju, pogotovo neki manji jezik. Ali mislim da kod đaka isto treba osvestiti to da je znanje jezika jedan zanat više. I da danas sutra u nekakvoj selekciji za studiranje ili za posao može upravo da te izvuče verovatno znanje nekog jezika više,
I što je taj jezik egzotični, situacija je za tebe bolja. Tako da, iako ti sad zvuči da je egzotično, da je kineski, na primer, to je jedno ogromno tržište, je li tako? I kineske firme, i kineske kompanije, i japanske, i ne znam. Svi ti jezici koji, eto, nisu baš toliko bliski srpskom, a imaju potencijala svakako, ne znam. Indijski, eto, retko koga, nikog nisam upoznao koji zna taj. Čak mislim da ni na filološkom hindu još uvek se ne uči kao zaseban jezik. Drago mi je da se nešto oko hebrejskog poteglo, jer je to isto jedan prastar i značajan jezik. I da, kad me pitaš za jezike, šta mi je još žao? Sad kad si me pitao za šta bih promenio, mislim da bi me đaci kamenovali kada bih rekao da bih volao da postoji neka varijanta latinskog. Ne smem to... Gasi, gasi. Da, ovo, evo ga, Bojković seča, ovo mu se nije dopalo, ali zašto to mislim? Zato što mi se... Profesor, nećete biti bezbedni posle ove izjave. Dobro, znači da čuvam leđe sad kad budem išao, dobro. Ništa, zvaću taksistu sada dođe po mene, pošto nema, ovo je... Sam sam sebe sad, stvorio sam sebi neprijatelje. Pojenta je u tome što latinski pruža često... On je ključ da razumeš neke pojmove koji apsolutno nikad nisi čuo. Samo na osnovu korena i onih sufiksa koje imaš, ako ih poznaješ, ti možeš da razumeš mnogo toga. Pošto naši đaci odlaze i na biologiju i na medicinu i tako dalje, to su stvari koje su neophodne. Na pravo ne toliko, ajde, to je kako se zove, ali mislim da je latinski, ajde, naravno, prosto koren tih svih klasičnih stvari iz kojih se izvodilo sve posle. Svi nazivi, sve nauke, tako da starogrčki je takođe moćan jezik, ali od njega znam veoma, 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 veoma malo. Tako da neke najosnovnije stvari, ali kada se upoznajete sa naukama, šta učite? Šta znači geos i grafos, ili tako? Šta znači bios i logos? Inače, logos, evo, kada ono biblijsko u početku beše logos na starogrčkom ima na desetine prevoda šta to znači, da li znači reč, um, razum, šta već. Starogrčke, kažem, eto, njega bih volao da naučim. Kako biste procenili uticaj učenja stranih jezika na generalno razvoj uma i razuma, logosa? Da, i logosa. Pazi, kada se uči strani jezik, pogotovo neki koji nije blizak našem govornom području, dakle, makneš malo od ovih južnoslovenskih jezika, recimo, uzmeš rumunski ili uzmeš albanski ili uzmeš mađarski, tebi mozak počinje da radi na drugi način. Moraš da bi ušao u srž jezika, koji je sam po sebi sistem, ti moraš da pohvataš šta je ono na osnovu čega on funkcioniše. I nekad je dobro samo izlagati se nekom jeziku, recimo, samo slušati vesti, na primer. Ako čuješ jednu reč koja ti je poznata od 10 reči, tu je naravno i Duolingo dobar, ali ako čuješ makar nešto, ili ako se u komunikaciji s nekim makar praviš da samo probaš da uhvatiš neku reč, pa je ti sad menjaš, nalaziš se s njom pomoću štapa i kanapa, ti si već na dobrom putu da taj jezik savladaš. Jer učenje jezika nije striktno ovo naše školsko učenje, nego aktivno učenje, dakle slušanje, razumevanje, to nije samo, ja ti dam kontrolni, pa ti se treba da vidiš šta je pluskvamperfekat, šta je potencijal, šta je glagolski prilog sadašnji i prošli, nego što strancima u suštini i ne treba na nekom osnovnom nivou. Nego je zanimljivo da vidiš kako istu rečenicu formiraju različiti jezici, kako isti tip obaveštenja, pitanja zvuči na različitim jezicima. I mislim da je to svakako benefit za onoga ko radi. Dakle, samo usložnjavaš svoj mozak, činiš ga da radi širim kapacitetom od onoga što jeste. Hvala, profesore. Nadam se da te nisam udavio, nadam se da zanimljivo je. Pišite u komentarima. Evo kažu, šerujte, subscribeujte i ostalo. Drago mi je da smo imali priliku da se ispričamo ovako i u jednom malo neformalnijem tonu i da tako pređemo u različite oblasti. Eto, zajednički i, eto, nadam se, kažem, samo da nisam svoj tajming probio. Hvala vam puno na ovom razgovoru, a mi, ako da Bog, vidimo se u sledećoj epizodi
MG podcasta. Nadamo se da će nadalje razmak između epizoda biti manji. Ovo je baš bilo krajnje nečuveno koliko se odužila ova druga epizoda, ali valjda ćemo u buduće to malo bolje. Hvala vam na...